Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Online America with Mina. Ako ste prvi put na mom YouTube kanalu, nadam se da će vam se ova priča svidjeti, a isto tako nadam se da ću i opravdati vaše poverenje ako ste se iz bilo kog razloga vratili. Naime, kada sam počela da radim ovaj podcast pre skoro 30 nedelja, uglavnom su me tokom rada ljudi pitali o čemu najviše volim da pričam ili zbog čega radim. Nekako mi je najveća želja da ljudi naši sa Balkana pričaju ili svoje životne priče ili svoje biznis priče. Zato sam ovoga puta u goste dovela dva mlada momka iz Srbije. Jedan je iz Kruševca, drugi iz Šapca. U pitanju su Lazar Ilić i Mladen Dragićević, koji su ovde vlasnici vrlo uspešne tracking kompanije. Kada kažem da je kompanija uspešna, mislim da je likvidna i mislim da je u momentima kada mnogi ljudi odlučuju da izađu iz ovog biznisa, oni su našli način da ostanu. Uz to, retko se svađaju i uspevaju da udrže svoje prijateljstvo, a upoznali su se baš ovde u Americi. Kako izgleda njihov biznis put i kako su uopšte došli do ove tačke gde je njihova kompanija sada sa ovim marketom, ispričat će nam oni u nastavku. Uvek volim da istaknem i važnost prijatelja i zato iz nedelje u nedelju posebno moram da zahvalim mojim prijateljima iz kompanije Omega Equipment Sales LLC. Za mnoge naše ljude Chicago znači kamioni. Ako ste u ovom biznisu godinama unazad, poznato je već da Omega Equipment Sales LLC ima veliki i kvalitetan izbor polovnih i novih kamiona i prikolica za prodaju ili iznajmljivanje. Čuveni Volvo, kog Balkanci često obožavaju, ali i Freightliner ili drugi modeli kamiona između 2020. i 2023. godišta, dakle i noviji, mogu da se nađu po ceni od samo $1000 nedeljno, a dobijate i besplatnu promenu ulja. Takođe, Omega Equipment Sales radi sa više od 30 banaka kada je finansiranje u pitanju i može da pomogne svakome, bez obzira na trenutni kredit skor. Kontakt pouzdanih prodavaca u Omega Equipment Sales nalazi se u opisu ovog i svakog drugog videa. Za sve vas koji živite u Chicagu ili često volite da dođete u Chicago i probate dobru domaću hranu ili se zabavite uz domaću muziku, verujem da vam je restoranska Darlija dobro poznato mesto. Dobro je poznato u oblasti Chicaga, ali i na celoj teritoriji ovog dela Amerike, da ko hoće kvalitetno da jede, dobro se provede ili samo poruči hranu za kućnu dostavu, to može da čini zahvaljujući srpskom restoranu balkanske hrane Skadarlija. Na ovom mestu postoji više od 9 godina i ono što ih najviše karakteriše su kuhinja bogata specijalitetima, čiji miris i ukus čine da se osjećate kao kod kuće. Prelep ambijent i povoljne cene mogu da učine svaku vašu proslavu nezaboravnom, budući da je restoran tako strukturiran da više grupa gostiju može istovremeno da uživa. Važno je napomenuti da Skadarlije ima svoju aplikaciju na Apple Store-u i Google Play Store-u, što vam omogućava još brže i lakše da poručite hranu. Kontakt za restoran Skadarlija nalazi se u opisu i ovog videa. Ako živite u Chicagu ili bilo gde u Americi u stvari i odovek ste želeli da osim ovde možda posedujete još negde u svetu luksuznu nekretninu, a da ne kažem posebno u Srbiji i Crnoj Gori, onda imamo i pravog partnera za vas. U pitanju je kompanija Immobilium. Živite na zapadnoj obali Sjedinjenih Američkih Država ili u oblasti Chicaga i oduvek ste želeli da imate još jedan luksuzan dom u Srbiji ili Crnoj Gori, a niste znali kako to da izvedete. Postoji rešenje i za to. Globalna real estate franšiza Immobilium otvorila je svoje kancelarije i u Chicagu. Sva papirologija koja može da vas opterećuje na putu do stana u Beogradu na vodi ili apartmana u Luštica Beju ili kuće na Zlatiboru sada je u pouzdanim rukama, što iskusni agenti iz Immobilium tima, koji inače posluju u 48 zemalja sveta, otvaranjem predstavništva i u Chicagu direktno mogu da vam objasne zašto su vaš pouzdan partner pri kupovini luksuznih nekretnina širom sveta i kako najbrže i najlakše da obezbedite potrebnu papirologiju. Kontakt za Immobilium Diaspora nalazi se u opisu videa.
I naravno, kao i svaka ženska osoba, vrlo vodim računa o svojoj kosi i frizuri, tako da bih se i ovoga puta zahvalila salonu frizerskom Nela, tako da imate u opisu ovog videa ako želite bilo kakve frizerske usluge i naravno moje šminkerki Jasmini Maksimović. Znam da mnogi vole ove interesantne priče i uopšte kad sam počela da radim podcast i sad kad sam već uveliko to radim, uvek pitaju me kao zbog čega, kako, šta i onako nekako mi je želja da predstavim naše mlade i uspešne ljude, prosto ljude koji su dobri u svojim poslovima ili su bilo kakav rezultat značajan ostvarili. Kad kažem značajan, a u biznisu, podrazumeva se da im je firma likvidna i da eto uspevaju da postižu neke rezultate i da su zadovoljni, eto da kažem, svojim životom u Americi. Pa hoću da vam kažem sad na početku da vas pitam, kraj godine i mnogi se žale da ova godina nije takva kakve su bile prethodne kada je tracking u pitanju, kakva je kod vas u kompaniji ili kakva je vama? Pa sigurno jeste najteža, u zadnjih možda tri gledano, 2022. treće i četvrte ukupno. Definitivno, jer naša kompanija ima i dosta box trackova, tih straight trackova, pored dry vanova. I vidi se velika razlika ove godine. Od februara pa nadalje je drastično lošiji market. Pre svega i za box rakove u poređenju za prethodne dve. A jel možete sad, ne znam, u nekim procentima da mi kažete 20-30% lošije ili... Pa da, mislim teško, ajde možda tačno izračunati, ali je i zavisi od meseca. Neki meseci su bolji, neki lošiji. Ali bih rekao sigurno makar za jednu trećinu lošije. Da. Ok, mlađe, ali misliš da vas negde izvlači to što imate box trucks, odnosno te straight kamione ili... Pa iskreno mislim da se to vreme malo promenilo. Mislim da period kada smo bili jedni, ajde, neću da kažem od prvih, ali mali broj kompanija tada radilo box kamione, mislim da su nas u tim trenucima možda više izvlačili. Tako da, mislim, generalno vremenom smo i mi malo promenili način rada u smislu nismo hteli samo da zavisimo od box kamiona zato što smo samo jednostavno njih imali u tom trenutku. Tako da iskreno mogu da kažem da je sad malo obrnuta situacija konkretno kod nas. Da jednostavno u ovom trenutku možda čak i drive-enovi ne možda, nego definitivno rade bolji posao. A, stvarno? Da. A makar u našem slučaju, da. Tako. Šta misliš da je to ono što vas razdvaja? Pričat ćemo posle detaljno o svemu, ali evo sad kad si pokrenuo tu priču, zbog čega misliš da je u ovom momentu tako? Zbog nove godine, zbog pre sezone? Pre svega zato što su box rakovi dosta loši nego što su bili, pre svega zbog toga. Drive-enovi su, rekao bih, nekom sličnom nivou već dve i po godine. I rate po milji koji se vozi i manje više sve drugi faktori. Dok box rakovi su dosta opali. Tu se vidi razlika. Aha, znači drive-en je konstantno loš. Mislim, svesni smo da marketa, dok sa druge strane box trucks osjeća se kao taj neki pad. Da krenemo od početka, vi ste u trackingu, odnosno u poslu sa kamionima već poslednje 4 godine, je li tako? I sada kažemo tako i zvanično, vaša kompanija ima i kamione koji su semi trucks, tako regularni ovi veći kamioni i box trucks. Obojica ste mladi, upoznali ste se ovde u Americi kada ste došli, dakle ne znate se iz Srbije. Da krenemo redom. Lazare, ti si svejedno iz Kruševca, ti si iz Šapca, je li tako, mlađo? Sreli ste se ovde u Americi. Ajmo prvo, kako ste odlučili, je li to bio jedan prelomni moment kad ste shvatili neću da ostanem u Srbiji i zbog čega? Ili se to skupilo, nagomilavalo? Šta vas je navelo da dođete ovde? Mislim, uvek me je neko privlačilo da dođe u Ameriku. To mi je stvarno bila želja od kad sam bio klinac, mogu reći. I kada sam na studiranju postojala ta prilika za work and travel da se dođem, smatrao sam da je dobra prilika da se dođe u Ameriku da se vidi. Nije mi bio plan da ću ostati ovdje da živim, ali s obzirom da sam došao tek na master studijama, znao sam da mi je zadnja prilika i onda sam odlučio i da ostanem, pa bilo mi je ako mi se bude svidelo, ostaću koliko god bi bude i dalje ovdje, ako ne, vratio bih se dole. Da, kao uvek misliš. Tako da, iskreno od prvog dana mi se svidelo jednostavno. A reci mi, znači, bilo ti je bolje da dođeš u Ameriku nego da se baviš ekonomijom u Srbiji? Pa, da. Da, zašto?
Pa, ne znam, pre svega kao što sam rekao, privlačila mene samo ta kultura njihova, način života. Svi smo mi odrasli na filmovima, njihovi muzici. I ok, kao što rekao, stvarno od prvog dana kad sam došao, svidjelo mi se ovde. I jednostavno to kliknuli mi je bilo, da, klik, tako. Okay. A mlađa, ti si tamo igrao i fudbal, jel tako? Tako je, da. Pa možda je meni, eto, igrom slučaja jednostavno te neke stvari u fudbalu koje su mi se desile u tim nekim trenucima su me navele na to da jednostavno moram da napravim neku veliku promenu. Ajde da kažem, otprilike, bez obzira što sam bio i dobar u školi, opet sam, ne znam, tom fudbalu dao sve. I jednostavno kada je došlo do tog momenta gde sam video da možda, mogu slobodno da kažem, ne treba više da se zaluđujem, da jednostavno nije to ono što sam mislio da će da bude. Mislim da me je taj odlazak u Ameriku onako baš iz korena, najde da kažem, nekako i promijenio, i iz ove perspektive zaista smatram da je to bio najbolji potez, nego da sam možda ostao i mislio da će možda još nešto što se tiče konkretno fudbala biti bolje, da. A koliko si godina imao kad si to prelomio? Pa bio sam jako mlad, već 22 godine, eto. Jednostavno, što se tiče konkretno fudbala, imao sam već dosta povreda za taj neki period, jednostavno mislim da sam vidio da možda moje telo jednostavno nije za predodređeno, ajde da kažem, za to. Naravno, tu ima i dosta razočarenja, neke, ajde, druge vrste prirode, i jednostavno, eto, to je bilo neki klik za mene konkretno da moram neku, ajde, mogu slobodno da kažem, radikalnu promjenu da donesem. Onda si idealna osoba da ti postavim sljedeće pitanje. Pošto sam se ja tamo bavila sportskim novinarstvom, uvijek su mi bili, ajde da kažem, čudni momci, ali koji donose takve odluke da, ne znam, do skoro 30. godine igraju fudbal u nižim ligama za neki manji novac, čekajući tu šansu da odem preko, da ono šta god. To se nikada ne desi ili se u retkim slučajevima desi. Ne osuđujem nikoga, samo ono kao ti si imao tu savest o tome, verovatno mi neće ići ovo, hajde da probam nešto drugo. Kako tebi klikne, a nekom drugom, mislim, ono ne klikne, ili u čemu se oni nadaju? Pa nije, jednostavno, sigurno nije lako. Mislim, i ja sam, ne znam, još nisam ni krenuo u prvi razred, nisam bio kad sam već počeo školu, fudbal da treniram. I jednostavno, daš svoj ceo život, da kažem, tome i budeš predodređen tome. Međutim, jako je teško odustati, naravno, jer kad ja sam u svojoj situaciji rekao, čovječe, 15 godina ga treniram, zaista sam bio posvećen, mogu da kažem. I onda sad tu moraš da se odlučiš. Međutim, mislim da zavisi iskreno od personalitija do personalitija, ne znam. Ja sam nekako uvek sebi, ajde da kažem, bio i samokritičan, i nekako sam rekao sebi uvek, moraš da budeš svestan situacije i jednostavno da znaš da li nešto ima smisla ili ne. Nekad i pogrešim, naravno, ali mislim da, eto, jednostavno, smatram da sam nastavio, mislim da se tu ne bi stvari promijenile. A što se tiče jednostavno drugih ljudi, upravo to. Daju ceo svoj život tome, misle da će da krene, da. Zato što u svakom sportu i trebaš da imaš sreće. Tako da može jedan moment da ti promijeni karijeru i da te neko vidi. Tako da, eto, možda se svi nadaju nekom tom momentu, ali koliko treba da, koliko ljudi neki i nemaju sreće, tako neko ima i jednostavno se probije. Eto, ja nisam hteo da čekam na tu sreću, jednostavno sam odlučio da dođem. Dobro, ili te možda sreća u fudbalu konkretno nije zahvatila i dotakla, ali jeste možda, ili je to u stvari sreća što ti nije bilo dobro u fudbalu toliko koliko si očekivao, pa ti se onda ukazala šansa sa Lazarom, jel tako, u Americi, mislim, što je super stvar. Tako je. Što ste došli na Aljasku obojica? Pa ne znam, bila je Aljaska baš popularna tada, kao destinacija za... Da, da, bila je, mislim da ta godina ono je bilo stotine studenata iz Srbije, bukvalno. Možda je to, mislim da se pričalo se najviše novca zarađuje tamo, i onda je verovatno i to bio jedan od glavnih razloga. I ok, zvuči kao neka, ne znam, egzotična destinacija, što god, nešto totalno drugačije, što nikada nisi ni mislio da ćeš u svom životu biti, posetiti takvo mesto. Da. Tako da mene je to privuklo. Šta ste radili? Da. U Hiltonu smo radili hotelu, u Londriju. Da, tu smo se upoznali. Kako smo slagali veš. Ali radiš više posla, radio sam u restoranu, mislim, da. Plasač,
kao što su svi radili po 2-3 posla, ali okej, taj je bio glavni. Mm-hmm. Tako, da. A je li vam pritisak ono kao dok ste tamo, daj da ono, nađem 2-3 posla da radim, da bih zaradio što više pare, jeste imali kao neku sumu koju ste htjeli da zaradite? Pa ja konkretno nisam imao neku sumu u glavu, iskreno nisam ni znao što mogu da očekujem. Mm-hmm. Moj neki razlog je bio, ja sam sa mojim dobrim drugom, sadašnjim kumom, odlučio se da dođemo na Aljasku. Ja sećam da mi je bilo $12 po satu, što je bilo kao najviše što možeš da dobiješ od bilo kojih state-ova, ajde da kažem, i po meni, eto, to mi je bio jedini razlog. Mm-hmm. Iskreno nisam ni znali šta ćemo da dobijemo. Što se tiče poslova, jednostavno to je bio neki rad u hotelu. Sad mi smo očekivali možda to da bude restoran i sve, mislim da smo dobili, mogu da kažem, najteži posao. Bio je to, eto, taj housekeeping, odnosno neko je radio, raspremao sobe, mi smo konkretno zapali da radimo u tom vešeraju. Da. Da, mislim da prvi put kada ideš na working travel konkretno, ako ne znaš kako stvari funkcioniš ovdje, teško je zaraditi ne znam koliko veliki novac. Naravno, možeš jednom kada dođeš pa vidiš, konkretno znam ko je radio, da je bio server, ali to su već ljudi koji su već bili u tri puta, oni su zarađivali najveći novac. To $12 po satu zvuči puno, ali znaš, kada dođeš na W2 si skinuti takse, nije to toliko veliki novac. Ja sam to sad sve pretvarao u dinare, sećam se. Nisam zaradio 12, nego ne znam koliko je to, 120. Ali naravno i dalje može da se zaradi, ljudi su radili po 8, 10, 100 sati, nedeljno, bukvalno, i onda okej. Ali zavisi iskreno i ko je imao kakav cilj. Jeste imali neke, da, mislim sve je u tome. Neko dođe samo da bi došao u Ameriku, prosto i ostao neko stvarno da zaradi neki novac, ali je definitivno lakše kad odeš jednom pa vidiš šta i kako, onda sljedeći put. Bilo je takvih primjera dosta i oni su najviše zarađivali, oni koji su se vratili već drugi, treći put. Mm-hmm. A jeste ostali odmah prvi put kad ste došli ili ste se vraćali u Srbiju? Ja sam, mislim, obojica. Ja sam, kao što sam rekao, znao sam da mi je zadnja prilika jer sam bio na master studijama. I okej, bilo mi je ako želiš da probaš, ostani sad i to je to. Mm-hmm. Mlađe, ti si pravo upisao, jel' tako? Tako je. Da, okej. Okay. A jel' vam žao sad što niste, mislim, iz ove perspektive? Jel' pomislite nekad šta bi bilo da sam ostao u Srbiji, ne znam, da sam pravnik ili ekonomista? Ili you don't go that way? Iskreno nisam mnogo razmišljao o tome, da. Iz ove perspektive, iskreno, drago mi što sam ovdje, jer eto, ne znam šta bi bilo. Mislim da posle nekog godina života u Americi glupo i razmišljati o tome, jer jednostavno nemaš ni predstavu kako bi izgledao tvoj život. Da, jasno. E, a ono što je značajno za vas i stvarno na što se ne stavlja toliko akcenat i što volim da provučem bez obzira na to što sam vas pre svega zvala, što jer ste, da ne kažem gazde, ali vlasnici kompanije koju vodite zajedno, je to što vas vezuje prijateljstvo još od tih nekih ranih dana u Americi, jeste se odmah skapirali na taj način da dobro funkcionišete ili kako je to, imate još neko šire društvo sa kim se družite ili kako to ide? Pa ne znam, mislim da to nekako put, tu smo se krenuli da se družimo i onda kogod je ostajao, bio si ti u kontaktu sa više tu ljudi koji su stajali, mislim da se možda i kreneš ti da praviš planove s kim ćeš da živiš kada se problem zoveš i gde ćete da idete i tako smo i krenuli. Da. I šta ste mislili onda da radite posle Aljaske? Pa, iskreno, nismo ništa mislili, gledali smo gdje će put da nas navede. Da. Mi smo iskreno imali plan da ostanemo na Aljasci. Posle programa imaš valjda mjesec dana, možeš da putuješ, to je jedan sastavni dio programa. I mi smo svi, to jest nas četvoro, koliko je bilo u toj nekoj priči, smo imali, da kažem, povratnu kartu za Aljasku. Mm-hmm. Znači, naš plan je bio da se vratimo. I onda jednostavno posle tog putovanja ja sam imao, to jest imam i dalje prijatelje neke koji su u Chicagu i onda su oni rekli da jednostavno možda je bolje za mene da ostanem, da će mi pomoći u što se tiče posla i u svaku vidi situacije. Tako da jednostavno ja sam pričao sa njima i predložio im isto to. E sad ja sam ostao, nisam se ni vraćao, oni su se vratili, tako? Je, i vi ste se posle možda nekih par nedelja. Ali iskreno, vratili si zimi, Chicago, nemaš nešto puno izbora. Tako je. Šta da ja sam nastavio da radim u restoranu, pa da, i bilo je sezona je prošla, bilo je to poprilično sporo tamo. I onda smo i mi posle mjesec dana došli do Chicago, da.
I kako počinje, mislim, po automatizmu, muško se imaš 20-ak godina. Tako, šim kamion. Da, bukvalno. Kad ti kažu da ima i posao za tebe, to znači čekate jedan kamion ovde. Pa moja konkretna situacija, prvi posao mi je bio da vozio sam kombi. Ti prijatelji gde sam stanovao u početku, dečko je radio kao dispečer u kompaniji gde su imali box kamione, imali su kombije. I onda je rekao, hoćeš da probaš? Ja ono, hoću, što da ne. To je baš bila glavobolja. sjećam se da sam hteo, prvi dan sam hteo da odustanem. Jer sam nešto čekao na turu, ono, spavaš u tom kombiju, haos. E sad, moj problem je, znači, to je u stvari već bila zima. Iskustvo mi je bilo nula, što se tiče vožnje, bilo čega. Tako da, čak, sećam se da su pravili i šale po kompaniji. Bilo je Mladen, što ne zna, kako su rekli, da uparkirava. Zato što kad je god trebalo da se uparkira unazad, ja se sećam, ja sam taj kombi lupao sa strana. To je bilo katastrofa. Posle sam onako bio kivan i na gazdu, jer je, mislim, normalno hteo da mi to sve naplati, skine, i onda ajde, kad sam čuo drugih ljudi da to tako ide, ja sam rekao, ok, ono, slaću ti pare bukvalno za to i to i to. Ali nije bilo lako, jer ono, sećam se, bila i zima, pa bilo je ono, proklizavanja svakakvih, eto, ajde da kažem, hvala Bogu, nije bilo nečega, eto, što da mi je baš život visio konca, što bi se reklo. Da. A čekaj, znači, a šta si vozio? Jel kao, znao si šta ili... Pa, sličan princip kao i, ne znam, eto, konkretno box kamioni. Mm-hmm. Taj van se skrati, jednostavno napravi se kao sliper u kabini, spavao sam tu, jednostavno tovarni prostor je bio možda tri palete, tako. I ništa, jednostavno se, isti je princip, ideš, pokupiš turu, imaš destinaciju gde trebaš da istovariš, obično su te ekspedajture, kako se kaže, gde moraš direktno da voziš. Tako da, eto, bilo je to sigurno, tu nemaš nekog limita što se tiče vožnje, nema tih logbookova, tako da bilo, 4000 milje je bio neki minimum otprilike nedeljno što se vozilo. Ali ti je bilo naporno ovako da se prebaciš na to da konstantno tako mnogo voziš? Pa, sigurno jest, sad nekako ne mogu ni da se setim, ali sigurno jeste. Ali, jednostavno, kad si u toj situaciji da znaš i, mislim, veruješ u tom trenutku da nemaš drugih opcija, a to je to, ne znam. Bilo mi u početku interesantno, zato što sam vozio svuda, opet je to kombi, pa ti možeš da se zavučeš u svakakve neke krajeve, pa, eto, bilo je interesantno da vidiš i te jednostavno druge state-ove i tako. To je super. Da. Lazare, a ti? Si isto bio u toj kompaniji ili ne? Ne, on je to vozio, mislim, možda tih mjesec dana. Baš da, nisam se ja zasrao tu mnogo. Da. I onda mi kada smo došli sa Aljaske, krenuo sam da radim u nekom restoranu, ali to nije dugo trajalo, ovdje u Čikagu. Onda on i naš drugar koga je spomenuo, krenuli da voze box rakove. Mislim da si ti tada vratno prestao da voziš kombi. I Amazon smo krenuli da voze. To je njih dvojica prvo. Amazon lokalno tu pokupi se sa box rakom iz warehouse-a, vozi se po poštama. I relativno brzo sam se ja pridružio njima jer sam vidio, ok, novac koji oni zarađuju i ja u nekom restoranu ili šta god. Velika mislim, razlik. Nema smisla da raditi, bukvalno. Tako da, to je to. To smo krenuli da vozili smo narednih nekih 6 mjeseci. E, možeš da mi kažeš otprilike kolika je razlika nedeljno? Par stotina dolara, što je mjesečno onako osjetljivija razlika ili koliko? Pa mislim, iz ove perspektive, nama je bio cilj da zarađujemo kao 1000 dolara nedeljno. Uh-huh. To su nam svi rekli da ako zaradiš 1000 dolara nedeljno, to treba cilj da ti bude. I toliko smo i otprilike zarađivali. Uh-huh. Ali smo stvarno vozili po 12 sati dnevno. Jeste bilo lokalno i jeste svaki bez dana kući, ali je bilo opet noćna vožnja. Trajalo je baš dugo, možda oko 5-6 uveče se krene popodne i ujutru se oko 6-7 ujutru završi. Da. Uh-huh. A koja je razlika između kombija i box trucka? Mislim, razumemo kao fizički koja je razlika. Ni za jedno ni za drugo ti ne treba CDL, jedino što ima malo veći prostor za load, jel tako? Za pa ima da, dosta veći, 26 ili 24 feet, uh-huh. Dok je ne znam koliko je van možda. Generalno u van možeš tri palete, dok ovamo možeš
12. Mm-hmm. Velika je razlika, okay. Definitivno. Mm-hmm. Da. I onda su ti samim tim i opcije veće, jel tako, za posao i za to sve. Što smo, da, mi samo Amazon vozili. U tom trenutku, da. I onda vama klikne zajedno biznis ideja, jel tako, da možda i vi možete to... Ne, nije trajalo. Vozili smo mi za tu kompaniju, pa su onda oni dobili rute u Severnoj Dakoti, pa su nas poslali tamo. Prvo meni Mladine, onda i trećeg drugara Miloša. I tamo smo mi živjeli jedno 6 mjeseci isto. Amazon je tek krenuo tamo da ima rute, onda smo mi kao organizovali. Nije to bilo puno ruta, možda 5, ali nam je bilo iz ove perspektive jedan od najboljih perioda u Americi, što se tiče nekog načina života. Jeste da zvuči ono dosadno i jeste malo, jer North Dakota, ali je okej, okay, ono, stvarno je život neko usporen tamo, dosta je lakše. Mislim dosta, da smo otišli u najboljem periodu pa jeste, u toku godine. Bili, da, bilo je onako pred leto. Iznenađujuće, dosta naših ljudi je isto tamo živjelo, pa smo imali dosta i prijatelja. Pre jedno 5 mjeseci ili ne znam 3-4 mjeseca sam snimala intervju, mislim radila sam podcast sa konzulom našim i pričali smo o tome gde sve žive Srbi, gde žive naše ljudi ili generalno Balkanci i on je rekao da ne zna nikoga ko, odnosno kao da zna u North Dakota, ali ne kao nikada nije imao dovoljno razloga da ode i da poseti, da zajednica nije kao toliko velika i eto sad ste mi vi prvi put pomenuli da u stvari ima naših ljudi. Pa ima generalno, bilo je dosta ljudi koji su ranih 90-ih došli zbog ratova. Pa je bilo tu i dosta ljudi iz Bosne, iz Hrvatske, Srbije. Ali naravno, jedno kad odeš tamo, kad ih vidi, to je, nema razlike. Nema razlike. Da, između. Oni su nam, ja mislim, bili baš od pomoći u tom trenutku. Njihova deca su otprilike naša generacija i dan danas se družimo. Ali da, kao što Laza reče, to su eto, ljudi iz Srbije, Bosne, Hrvatske koji su tamo kao jedno. Gde smo i mi jednostavno onda vidjeli kako stvari to stvari funkcionišu i eto kažem i dan danas smo u kontaktu sa njima i često odemo da ih posjetimo. Da. E, a kad ste vozili kamion, jel ste imali za sebe nešto određeno kao vozit ću toliko i toliko, cilj mi je da izađem posle, ne znam, ovog momenta ili onog ili ste prosto go with the flow i gledali šta će do kraja, kako mislim... da se odvija? Da, ti praviš planove, ali realnost je ono, obično to se prolongira. Ali okej, dugo smo mi vozili samo lokalno, što iskreno dosta je velika razlika u odnosu ako voziš over the road. Tako da okej, lokalno i podneseš lakše, opet koliko toliko možeš imati normalan život. I neke noćne vožnje opet je tu si. Znači, spavaš svako večer kod kuće, vikendom si tu, jel tako, i okej, dobiješ neki pristojni novac, jel tako? Pa da, ali smo vozili over the road jednu trenutku kasnije. Tako je, da, posle over the road. Da, to nam je bio cilj da što pre prestanem. Mm-hmm. Da. Ne, kako izgleda taj box, sve jedno, kogod hoće da odgovori, kako je u box trucku, u tom malom, mislim, malom kamionu, kakav je položaj što se tiče spavanja, svega, kao kakav je raspored, delo je baš, delo je neudobno. Delo je. Ajde da kažem, možda nas dvojica imamo tu sreću da smo ajde neke prosečne i visine i težine, pa smo mogli nekako da se namestimo. Generalno, taj, kad smo prešli na over the road, ja se sjećam da bilo je nas par koji smo vozili za tu kompaniju, kamioni nisu imali taj sliper ili fabrički ili ugrađen, jednostavno smo spavali na sedištima. Tako da bio je to jedan period sigurno, pa do možda skoro godinu dana, koliko, ja mislim, da, gde smo mi jednostavno eto, tako radili. Pa ne znam, mislim da se čovjek navikne na sve kad mora, tako da iz ove perspektive ne vidim, nisam vidio to kao neki veliki problem. Mislim, kako god to izgledalo, napraviš ti sebi tu eto, da možeš normalno da spavaš. Eto, ja konkretno nisam imao problema sa spavanjem. Čak sam više super tim. Posle kad vidiš koje sve glavobolje ono, da, se dešavaju, ono, to i yes, ne bilo. To mislim da je svako dobro iskustvo ako voziš over the road neki period. Stvarno može se eto, vidi cijela Amerika u krajnjem slučaju i okej, ono. Taj neki način života, ono, nema šanse da ti kroz neku svakodnevnicu tvoju, ako živimo nekim životom kakvim sada živimo, imaš toliko prostora i slobode i vremena za samog sebe, što okej, do neke mere je okej, ali onda naravno ide i u krajnost neku drugu. Ali iz ove perspektive mi je drago da sam vozio, samo ne nešto dugo. Mm-hmm. Da. Tako je. A nije vam padalo nikad na pamet da polažete za CDL i da uzmete ovu kao
vozačku dozvolu za veliki padalo kamion. Padalo nam, ali u tom trenutku nismo bili u mogućstvu. Pa mislim da smo mi možda čak, ono, uglavnom je prva godina, ta 2016-17, su oni tada ukinuli da ne možeš bez papira da vadiš CD-a. Aha, okay. Pre toga je moglo. Mm-hmm. I onda ok, vjerojatno zbog toga i nismo izvadili. Vjerojatno mm-hmm. vi izvadili da smo mogli, ali ok, kasnije sada možemo, ali iskreno nikada nismo, što... Ti ni ne treba. Šta znam, sada iskreno, da, da, možda bi nam značilo malo, ali ne, nije nešto toliko, toliko bitno u ovom trenutku. Da. Tako je. Da, niko vam ne ostavi negde kamion, da, da veliki, da morate da idete baš vi ovaj, pa, u njega. Da, da, da. Dobro je uvijek poslati nekog drugog. Da. A hoću da vas pitam još jednu stvar. To kad ste vozili box truck, mislim, taj neki period, da li ste planirali, šta dalje u tom smislu, da li ste sebe dalje vidjeli u trackingu, gledajući druge ljude ili ste želeli baš da izađete dok si vozač kamiona, dok voziš? Jer pričali smo ono o tome i kad smo se pripremali za ovaj razgovor, ako voziš konstantno kamion i ako si na putu, nije održivo kao da mi to bude karijera. Kao da, ono, ima da, milion da. Milja bez nekog eksidenta ili da. Bez neke nesreće, kao nije održivo za normalan život, prosječan. Pa, ja iskreno mislim da ti, kao kako kažu real truckeri, što kažu iz Amerike, mislim da to samo Amerikanci doživljavaju sebe kao to. Mislim da retko ko sa naših prostora može sebe da doživljava kao nekog vozača kamiona. Jednostavno, mislim da je Dragan to igrom... Torbica. Dragan Torbica. Dragan Torbica, tako je. Da. Sad je dispečer bio u jednoj epizodi. Pa mislim da nam je iskreno nekim spletom okolnosti svima nama nekako, mogu slobodno da kažem, nametnuto da i krenemo tim putem. Zaista neko može da ostane u tome jako, jako dugo i da možda nije ni svestan da možda je to, neka, da nema kraja to igri, što bi se reklo. Tako da, mi iskreno, kao što je Lazar rekao, nismo imali u glavi da mi hoćemo time da se bavimo. A mislim da je neki splet okolnosti nas naveo da jednostavno hoćemo da izađemo iz kamiona, da krenemo nešto vezano sa trackingom, naravno, ali jednostavno da to bude više iz kancelarije ili jednostavno da se uskače nekada kada treba da se vozi, naravno. Mislim, kao i sam početak u svakoj kompaniji. Znači, da. Imaš taj moment kad... Znaš da imaš neko znanje, da si sticao neko znanje sve vreme dok voziš, naravno, i prolaziš kroz različite iskustva i to prosto upiješ i onda bi bilo glupavo to sve odbaciti i fokusirati se na nešto skroz drugo. Pa generalno mislim da ono naši ljudi, čak ono cijela istočna Evropa, ne samo Srbi, u koji žive u Chicagu, jesu u toj industriji. I najlakše ti je i zbog posle, onda već imaš neko znanje, tako da je nekako sam logičan naredni korak je da, mislim, ok, ostaneš u toj industriji, možda samo nešto drugo da radiš. Mm-hmm. Da li ćeš imati svoju kompaniju ili ćeš raditi neki drugi posao, fleet, dispatch, šta god. Mislim da opet nekako te to vezuje. Da dođeš u Chicago, da radiš nešto drugo, to baš moraš imati ono neko predznanje. Da, jeste. Kao kad si fudbaler, pa posle toga hoćeš da budeš trener. Logično sled okolnosti, jel tako? I kako onda odlučujete da vi uzmete neki broj kamiona, ostajete sve vreme zajedno i pričate? Mislim, jel komunicirate kao između sebe sad kada je već... Posle Norda Kote ste se u stvari oženili obojica, jel tako? Da. Sve se zajedno radi. Srećno, da. To sam se šalio, mislim da jednostavno naš period ovdje od 2016. Pa ne znam, ja mislim da skoro svaki dan smo bili zajedno, proveli zajedno. Znači to bio život i u početku i u North Dakota i posle taj put za tu ženitbu i to smo se zajedno odlučili. Posle povratak u Chicago i tako, tako da jednostavno svuda smo išli zajedno. Da. Mm-hmm. Ok, igrom slučaja ste pronašli supruge u New Jersey-u, jel tako? Tako je. Pa, to je bilo, na primjer, mi, kao što je rekao ono, North Dakota, u tom periodu mislim da smo imali zaista neki lagodan život, mogu da kažem, tih 6 mjeseci koliko smo bili tamo je bilo zaista lepo, u svakom smislu. Međutim, igrom slučaja došlo je do situacije gdje smo se uplašili za konkretno naš status i gdje smo morali da odreagujemo brzo i ja se sjećam, to su sad bile svakakve te neke kombinacije, pogotovo na istočnoj obali
I jednostavno, eto, to neko poznanstvo što smo imali sa nekim prijateljima, pitali smo, jel to je i dalje tu, i bukvalno sjećam se, mi smo sutran seli u auto i pravo smo otišli tamo, završili to što smo morali za neki 5-6 dana, vratili se u Dakotu, e onda smo znali da nam se život definitivno menja, onda ne možemo da ostanemo u Dakoti, da imamo taj način života, i onda nam je bio taj izbor da jednostavno moramo da krenemo, da vozimo over the road, jer tako igrom slučaja bi mogli da namestimo, da nekad svratimo i tamo, ovaj, jer smo i među vremenu i uzeli neki stan, smo rentali, a, tako da eto, morali smo jednostavno da, da ovaj, ispoštujemo te bračne dužnosti. Dobro, ok, znam tačno tu fazu, to je bilo 2017. 18. Tako nešto, kada se pričalo kao da imigraciono dolazi po ne znam srpskim ili balkanskim kompanijama i to sve. Mi smo u jednom danu to, zamisli, koja je to ludost da ti u jednom danu odeš, voziš tamo koliko? Mislim, iz ove perspektive koja mislim, da. Normalno da nije išla imigraciona po zgradi. Da, ali čujem, ovo koje, jeste mi vi pričali ovo za naljasci, da su bili ljudi? Da, to stvarno znam da jeste. Znači, to je sigurno. Da, razumeš onda, nije ti baš sve jedno. Ali njih je neko prijavio, bilo je 6-7 Srba, svi su bili oženjeni i prijavljeni po drugim adresama. A živjeli su svi zajedno. Ali je sredina tu mnogo naših ljudi, jednostavno se to skontalo. Mi konkretno u Nord Dakota to niko nije radio. Ma da. Znači, mislim da smo bili na nekom, ajde mislim kažem... Mislim da ovdje u Čikagu se njima ne isplati, jure 300.000 dinara ili više, ono, kak 300.000, milion njih. Da. Ali dalje svih možda ima ukupno 300. Neprijavljenih Kineza. Da, tako je, da. Kopaju tunele. Oj, bukvalno. Deki, samo stavljaj češće dvoplan i to je to, nećemo više prekidati. Ej, dobro. Ok, ovaj... dobro, pronašli ste supruge onda u New Jerseyu, dobro. Mislim, bar super je što ste tu stranu mogli da rešite. Da li vas je pritiskalo u nekom momentu kao to kad ćete da rešite, da li ćete da rešite to sa papirima i statusa generalno? No, ili? Kako ne, to je jedino čemu misliš. A stvarno? Da. Pa mislim da tako, iskreno za većinu ljudi naših koji ono dođe, da, sigurno. Pogotovo sigurno da. Tih prvih par godina. Pa da, dakle, ne rešiš to. Ti je glavni cilj, ajde da kažem. Ako već imaš nameru da ostaneš, naravno. Onda sam ja jedina koja ono uopšte nije ne razmišljala o tome. Da, dobro, da, nisam ni blizu, kontam. Ok, i onda ste shvatili da morate da budete kao malo negdje se stacionirate, jeste morali da razmišljate o tome da više da privređujete više finansijski, da više zarađujete zbog toga, jer ste imali pritisak? Po sigurno, sigurno. Ovaj, mislim, dosta je tu bilo naravno i problema, ovaj... U celoj toj priči jednostavno ovaj, gdje si ti morao da izdvojiš i za to, jednostavno i za život, za taj stan. Opet ajde da pošalješ neki novac i dole. Tako da sigurno je bio veliki pritisak. Mislim, to je taj, to je period gdje jednostavno mislim, mi smo bili samo na putu. Eto, ti koliko smo bili do godinu dana, ako smo imali možda eto, nekad vikend neki, jednostavno nije se podrazumevalo da moramo da se vratimo, da eto, nešto, malo odmorimo, jednostavno takav je ritam bio života. I što onda kad čuješ odavde od vozača kao da hoće 3 nedelje na putu, 7 dana kod kuće ili ono kao, ne znam, 2 nedelje na putu, 5 dana kod kuće, jel mu kažeš ja kad sam vozio nije mi padalo na pamet ili što? Pa, drugačije. Drugačije, sad mislim generalno ovaj, zavisi, normalno ljudi imaju porodice ovde, imaju svoje, tako je, ovaj, ali bilo je, ne znam, nekih momenata gde pričamo sa nekim mlađim ljudima gde mi kažu, ma kakvi, to nije moguće i sve. Sad ja ono opet, ne moram, nismo svi isti, ali nekako uvek, makar pomislim na to, pa ono, ja sam mogao, znam da može. Da. Ovaj, ali normalno, ljudi su drugačiji, ovaj, neko može više da da, neko manje, tako da treba napraviti neki balans, rekao bih, u svemu tome. Ok, i u 45. minutu da čujemo kako ste došli do te odluke. Prosto, kako spontano se desilo u stvari da uzmete neke kamione i vi, jel tako? Da. I da budete zajedno u toj priči. Kako? Da. Pa mislim, vozili smo taj over the road, vratili smo se iz New Jersey-a za Chicago posle, ne znam, par mjeseci. I ok, nas tada smo u stvari krenuli opet Amazon da vozimo. Vratili smo se. Da. Sve vrijeme smo stvari bili s istom kompanijom, Over the Road, Amazon, Dakota, sve to jedna kompanija bila. Tako je. I onda, ali oni su imali te kontrakte s Amazonom, ono, širom Amerike. I okej, okay, vozili smo onda Amazon ovdje. Sad će se da je bila peak sezona. Voziš Over the Road, ali kad dođe peak sezona Amazonu, dođeš opet ipak da voziš Amazon jer bude bolje.
Ali je bio plan da se mi vratimo na Over the Road. Međutim, onda je on nama dao mogućnost, tadašnji gazda, da nam prode neki kamion, da nam onda daje rute, da budemo kao owner operatori. Mi smo tada vozili kao kompanija, mislim, ili smo možda rentali. Tako da, okej, već je to krenulo ozbiljnije. Malo kupili smo kamion, dobili smo rute od njih i možda narednih godinu i po dve smo mi vozili. Okej, došli smo do 4 kamiona. Kupili smo jedan po jedan, ali okej, to su bili ono box rakovi, pošto je lokal, kupuješ i neki okej, malo i stari, jeftini kamion, tako da okej. To je neki možda period kad smo napravili neku razliku, ajde kažem, odskočna daska je bila za dalje. Međutim... A čekaj, reći mi samo kako... A u stvari, nastavi slobodno, mlađo. Pa ništa, generalno ovo što je Lazar rekao, sav taj period, generalno koliko god da smo se mi trudili i zaista i vozili, pošto su to bile noćne vožnje, pa smo mi onda tu hvatali nekad kad ima i dnevna tura da se vozi, pa smo vozili i to. Iskreno nismo vidjeli neki pomak financijski. Mi jesmo vidjeli da, eto, uspjeli smo nekako. Mislim, i ti svi kamioni, to su bile eto, neki vrsta dogovora. Ej, odbijaj mi od ovog ili čeka ili šta ja znam. Znači, nije to nešto da smo mi, bez obzira što smo mnogo radili, da smo mogli, eto, da kažem, izvadimo keš i da platimo to. Tako da, sav taj neki period, mislim da eto, vozili smo taj duži period gdje jednostavno mislim da mi nismo ništa skoro zaradili. Sjećam se da je bilo, došlo je do momenta, to je bilo baš eto, taj neki moment, mogu slobodno ajde da kažem, pred koronu, gdje je bilo davanje onih kredita. Eto, ja mislim da je bila odskočena neka daska gdje smo Lazar i ja baš dugo razmišljali, jer znamo da su ljudi uzimali ogromne svote novca. Da li mi da se odlučimo da uzmemo nešto? I onda smo uzeli jednu svotu novca koja zaista nije velika, u poređenju što znam koliko su ljudi uzimali, ali mi smo mislili, ajde da uzmemo to i da onda, mi smo imali ta dva kamiona i tad smo kupili još dva. Kao što reče Lazar, to su kamioni koji su bili stari, ne znam, po minimum 6-7 godina i više. To u tom trenutku nije bilo toliko skupo u poređenju koliko je trenutno. I onda se sjećam da smo od tog novca izdvojili da uzmemo ta dva kamiona. Eto, ta dva smo uzeli u stvari za cash. Da. I ništa. I onda smo rekli, ajde da vozimo to što vozimo i da probamo da ubacimo još dva šofera da voze kao kompanijski. Mislili smo da tu postoji neka matematika. Tako da, da, jednostavno vozili smo taj Amazon. Kao što si rekla, u tom trenutku mislim da su nas spasili niski troškovi, zato što je sve spalo. Gorivo sa popustom je bilo baš jeftino. Kamioni su isto bili jako jeftini. I onda smo mi, nisu te ture na Amazonu bile toliko plaćene koliko jednostavno su troškovi bili niski. Marino. I mi smo vidjeli da tu postoji neka matematika gdje nama može nešto da ostane. Mm-hmm. I onda, eto, da, jednostavno, vozili smo za tu kompaniju. Međutim, u međuvremenu nama je gazda te kompanije rekao trebali bi da otvorite vaš MC, da imate vašu kompaniju. Da, mislimo samo što je MC, molim te. Pa jednostavno broj pod kojim je zavedena kompanija, da si ti legalan kao carrier koji je, sarađuje sa njima. Da. Tako je, tako. Da možeš da vodiš, kako oni kažu, ta komercijalna vozila i da prevoziš ture. To je bio otprilike taj neki moment gdje smo mi možda nismo ni bili svjesni da jednostavno dobijamo neki malo širi spektrum mogućnosti. I onda smo čuli za tu aplikaciju Amazon Relay, odakle su stvari oni isto uzimali taj neke ture. I onda smo napravili account tamo da uporedimo to što smo dobijali od njih i ono što smo vidjeli tamo. Onda smo mi što videli... dobijaš od te kompanije koje je u stvari tako, vlasnik, je li tako, tako sa ovim što tako. Je stvarno na bordu, je li tako? U stvari je to prvi put onda ili je da, to prvi put onda da vidiš, da se susrećeš sa bordom i da vidiš koliko te ture koje voziš stvarno koštaju? Da, ali razlika je u tome što oni su imali ugovor sa Amazonom. Aha. Posle smo imali i mi, oni su dobijali jednu vrstu cene koja je bila verovatno ista u zavisnosti od sezone. I okej, normalno da oni su nama davali za manje, jednostavno su oni zarađivali na tome, na toj nekoj razlici. Međutim, mi smo vidjeli na tom bordu da jednostavno postoje ture koje su dosta više plaćene, koje mi bolje možemo da sami sebi uzmemo i vozimo to umjesto da konkretno vozimo za njih.
Tako da to je bio taj neki moment gdje smo mi već počeli da uzimamo sami sebi neke ture. Tako da eto, to je taj neki početak. Bila onda tu odlučujete da se odvojite od njih? Pa da, zato što smo, ok, taj Amazon Relay je tada i kretao sa svojom tom aplikacijom i ok, mi smo, da kažem, iskontali kako funkcioniše, jer to je bukvalo algoritam. Nije broker da moraš zoveš, da pregovaraš za rate i tako dalje. Nego kako funkcioniše? Pa load board, oni postaju rute za jednu cenu i imaš samo opciju da klikneš book i to je to. Ako se klikne ruta je tvoja. Po tom rateu. Ja sad naravno ima tu raznih forma. Može da ako ruta stoji duže na boardu, cena raste. Naravno, neko će možda uzeti u jednom trenutku pre tebe, tako da moraš i ti da znaš do kada da je čekaš. Bilo je da postuju najbolje rute u nekom trenutku, možda isti deo dana u isto vreme koje smo mi okay, vremenom skapirali jednostavno kako radite, jer opet kažem samo algoritam. Tako da tu se jesmo osamostalili. I plus smo, kada smo vidjeli koliko tu stvari može da ima i posla i koliko kamiona može se ubaciti, smo sklopili dobar deal sa Penskeom. Koju renta. To je kompanija jedna ovdje. Najveća ono u Americi. Ali opet je bila korona i bilo je izuzetno jeftino ti kamioni. Da. Mislim, oni su samo htjeli da se otarase, tako je. I onda si, čak i sa tim rentanim kamionima si ti mogla da zarađaš novac. Ok, a recite mi sad ovo, zašto odlučuješ da, prvo, da li se sve dogovarate vas dvojica između sebe, ono kako stvari funkcionišu, i zašto odlučuješ recimo da rentaš, a ne da kupuješ? Znači, ne upuštaš se još 100% u to i kako pravite matematiku? Pa u početku nam je bilo, ok, za rentu ne treba ti novca, u smislu da daješ nešto unapred, ok, uzmeš kamion, voziš, dok ti prvi put platiš tu rentu, ti si već dobio neki novac od tih ruta među vremenu, tako da, ok, tako smo funkcionisali, dok nismo, ok, mi malo sačuvali neki novac na račune, a onda smo krenuli da kupujemo. Tako da, u početku smo imali baš dosta rental kamiona s Penskom, preko 20 u jednom trenutku, ali naravno nije to održiv biznis model. Da, zavisiš samo od rental kamiona. Tako da, ok, vremeno smo povećavali naš fleet sa našim kamionima i sada, i on trenutku je Amazon, prestoji lošije da plaća, ali trajalo je to sa njima, sigurno godinu dana, ja bih rekao. I onda smo prešli na over the road manje. Zbog čega misliš da to sa rentom nije održivo? Zato što treba da imaš na svojoj kompaniji neka svoja vozila koja si kupio zbog budućnosti kompanije ili zbog samih cena? Pa i ok, rent je skup, rent je najskuplji. Najviše ćeš platiti za rent ako hoćeš da imaš kamion, mnogo više nego da kupiš kamion. Tako je, da. Jesu u tom trenutku bilo jeftino zbog korone, ali poslije su iskočile cene rente. Tako da i to je dosta uticalo. Mlađo, reci, koja je fora, mislim, na koji način ste to radili sa Amazonom, to što si rekao da je godinu dana trajalo, pošto jeste jedan od segmenata koji je uspeo, kada ste uspeli da napravite razliku kada je u pitanju rast vaše kompanije, zbog čega to? Kao što smo rekli, u početku smo i mi vozili, imali smo neke šofere i onda jednostavno kada smo vidjeli da ta razlika u novcu je velika, ja se sjećam da smo i mi vozili, da smo imali neki raspored, na primjer, sjećam se Lazar je vozio i onda u toku noći izleti tura, pa sjećam se on uzme turu pa vozi, znam da je bilo situacija gdje smo vozili po 20 sati samo jer smo vidjeli mogućnost da možemo da zaradimo. Mislim da je to krenulo kada, iskreno ne mogu ni da se setim, kako što je Lazar rekao, smo skontali, hajde da kažem, taj neki algoritam kako je taj load board radio. Mogu slobodno da kažem, našli smo tu neku ekstenziju koja te je obaveštavala, koju si mogao da podesiš i ona te obaveštava kada oni izbace novu turu. E sad, to je bio period kada, ja mislim, oni su već pripremali se za taj peak season i onda oni stvaraju kapacitet i izbacuju jako dobre ture, znači koji su, mogu slobodno da kažem, 3 puta više plaćene nego ono što možeš da vidiš na dnevnoj bazi. I jednostavno, imali smo tu opciju gdje smo mogli da dobijemo tu notifikaciju kada se izbaci nova tura. Mi onda, ako već smo znali te neke stopove gdje je, i onda moraš brzo da odlučiš da li ćeš da je uzmeš ili ne. Tako da, mogu da kažem da smo u tom periodu znali, ne znam, tačno vreme kada otprilike oni spremaju taj kapacitet. Znači, bilo je, ne znam, jedan popodne, oni izbace 30 tura.
od tih 30 tura mi uzmemo 20, tako imamo 20 kamiona koji su jako dobro plaćene. Tako da sav taj neki period je bio veoma težak za organizaciju, mogu slobodno da kažem. Ture su bile iz Illinoisa i iz Wisconsina, tako da smo mi imali ljude koje smo zapošljavali u Kenoši, Wisconsinu i ljude iz Illinoisa. Tu je bilo kod Julieta, Shanahan. Tako da da, mi smo eto tu kada smo vidjeli da imamo tu opciju da može nešto da se zaradi, mi smo od Penske samo uzimali kamione u tom trenutku i kao što Lazar reče, imali smo 20-ak u jednom trenutku. Bukvalno scenarijo za film, ali stvarno, zato što provalili ste kako taj algoritam funkcioniše, jel tako? Da. Uzimaš kamione koje plaćaš na kraju nedelje ili kako god i zapošljavaš ljude koji ne moraju da imaju CDL-ove te vrstu vozačke dozvole, bukvalno da. Samo dođi i čekajte kamion i posao. Zora perspektiva je bio dobar period. Da. Nije na neki način i realan bio. Uh-huh. I ko što si dokazala, mislim, vremenom. Samo smo iskoristili taj trenutak i to je to. Ja se brineš onda u tom momentu kad će da padne i svesna si toga da neće trajati večno, pa kao daj maksimum. Pa maksim, sigurno, sad, da. Mislim da je to taj neki zim. Ne znam ni koliko si svesna da li neće trajati večno. Bude ti onako, početku nemaš ni iskustva dovoljno i misliš da će trajati večno. Da, ali okej, naravno. Kao što sam sad rekao, nije realno bilo. Da. Logično je bilo ta zima, jednostavno oko praznika to skoči, to smo znali već iz prethodnih godina i znali smo da će da padne poslije toga. Ali eto, taj neki, mislim da smo sistem, mogu da kažem, provalili u tom trenutku kako funkcioniše to i jednostavno smo to iskoristili na pravi način u pravom trenutku. Jel mislite da je to rješenje, mislim, način uspeha za mnoge stvari da radiš dok svi drugi ne provale ili dok si jedini ili jedinstveni ili dok mali broj ljudi funkcioniše na taj način? Jel to može da bude jedan od recepata ili jedan od faktora za vaš uspeh? Pa definitivno, da. Mislim, tad nije bilo mnogo ljudi. Mislim, primjer i sa Amazonom. Uh-huh. Iskreno, to je primjer i sa box rakovima. Uh-huh. Jer u tom trenutku jesmo bili stvarno uz tu veliku kompaniju koja nama davala ruti. Ja stvarno nisam u Chicagu znao. Sigurno je bilo, naravno, ali mi nismo znali makar. Još naših kompanija koje rade box rakove. I zato i bio market dobar iz boxeve. Čak i kad je pao drastično za drive-enove, i dalje je bio okej za boxeve. Jer nije ih bilo toliko, ali onda kako je drastično posto drive-enove, masa naših kompanija, pa kažem naših generalno tracking kompanija, je velikih, neki njih su stvarno velike kompanije, su uletili u box rack kamione i naravno mogli su kupe 100, 200, 300, neki od njih odmah. I mislim da to i jeste razlog zašto box rack, jedan od razloga zašto box rackovi dosta i spali, jer jednostavno imamo mnogo više kamiona, mnogo više kompanija ih radi. Jel imate neki biznis plan u smislu sad, to je bila vaša prva godina, jel tako, ili u toj nekoj fazi, jel znate kako ćete da rastete, uzeli ste taj jedan kredit koji nije bio tako strašan, ali kao jel imaš neki plan, kojim tempom, kako, kad, šta, ili se prosto dogovarate od situacije do situacije. I samo ću ti reći šta je meni super kod vas, jer stvari funkcionišu vrlo prosto, staviš ih na papir, uradiš matematiku i vidiš da li imaš brojeve posle toga ili nemaš. Pa da, mislim da smo se time i tada vodili, mislim da se time i sada vodimo. Da je jednostavno staviš na papir, vidiš da li ti se isplati, napraviš neku strukturu, ajde da kažem i organizaciju u kom pravcu to treba da ide i jednostavno se vodiš tim. Naravno, pravili smo i greške, ali eto da kažem, bilo je tu i dobrih poteza definitivno. Jednostavno, mislim da nismo imali plan, jer iskreno sav taj period nismo mi imali jako puno iskustva u vođenju kompanije. Znači, tek ajde i sad vidimo u ovom periodu koliko je tu ima stvari o kojima ti moraš da brineš. Znači, jednostavno, to su i ljudi, to je i taj equipment, odnosno vozila, safety score, što je jako, jako bitno, gde mi u tom trenutku nismo imali pojma kako sve to funkcioniše. Tako da, ja mislim da svaki brz rast i nije dobar rast, to smo eto mi hteli da iskoristimo moment, posle smo vidjeli da to ne treba baš tako. Nismo imali neki cilj, jednostavno vodila nas je situacija, jednostavno posle toga Amazon je pao, definitivno, i mi smo morali nešto da menjamo. I onda tako smo došli na ideju da krenemo over the road konkretno. Mm-hmm. Tako je. I kako je to dalje išlo?
Pa, okej, okay. Manje više smo imali miks u startu. Imali smo i Amazon i Over the Road. Vidjeli smo da Amazon gubi smisao i onda smo krenuli na Over the Road sve. Naredni cilj nam je bio da imamo drive, da imamo semi kamione, da li su konkretno u našem slučaju drive vanove. I mislim, sada nam je cilj manje više da samo tu diviziju rastemo sa drive vanovima, zato što box rakovi makar u ovom trenutku nema smisla da se investira u njih. Ali to je bio neki plan da, eto, konkretno smo radili sa ovo boxeve, no godinu dana bio je plan da krenemo sa semajima. I mislim da nas to sad u ovom trenutku manje više spašava. A kakva je situacija što se tiče ovih propratnih stvari, tipa ofis imaš, nemaš, u kom momentu treba da ga imaš, safety, osoba, gde ti je, da li je uopšte, accounting, da li možeš da radiš sam, da li kao to preuzimaš na sebe ili ti to radi neko drugi. Koji je moment kad tu počinješ da rasteš? Pa mislim da to sve vodi jednostavno, situacije koje se nameću jednostavno zahtevaju više stvari o kojima moraš da vodiš računa i naravno u jednom trenutku ne možeš da vodiš to sve sam. Mi smo u početku to naravno radili sve sami, i taj accounting i taj safety koji jednostavno nismo znali, znači trebala nam je pomoć tu. I onda smo počeli da zapošljavamo. To pre svega je bila pomoć da jednostavno neko ko može da priča i sa vozačima. U tom trenutku imali smo Amazon i dalje, pošto se vozilo noću morali smo da imamo neki support koji je noću bio sa vozačima na vezi. Tako da sav taj neki period prelaska sa Amazona na Over the Road je zahtevao promene u našoj kompaniji. I onda smo odlučili da uzmemo i kancelariju i da konkretno radimo iz kancelarije. I onda posle koliko godina je to bilo? Mislim, posle kog vremena? Koliko možeš da imaš sve kao to održivo, da možeš da radiš faktički remote, ono kao od kuće? Pa nismo i možda pa smo godinu i nešto. Mi smo ofis otvorili manje više odmah, ali smo samo mladeni jabili ofis. Tako, u startu. Tako. Amazon je bio dosta lakši jer tu nije bilo ni logbookova jer je bio lokal. Šofere smo nalazili mnogo lakše. Ok, poslije kada smo krenuli Over the Road, tu smo već shvatili treba nam i safety, treba nam i tako dalje. Ajde, i safety pre svega, jer tu, kao što rekao Mladen, stvarno mislim da smo možda i najmanje znanje imali od svega. Accounting, ok, napraviš ti neki svoj sistem da radi, naravno, poslije jedno po jedno, jedan accounting, safety i tako dalje. Fleet, ali u početku ti radiš sve, fleet, ti si taj koji vozi kamion do shopa, nazad, ti radiš accounting. Tako da, okej, imali smo taj ofis manje više odmah, čim smo i Amazon radili za vrijeme korone, ali nismo imali radnike, samo smo imali taj prostor. Jer od kuće već krenulo da bude haotično u smislu papirologije i svega. Shvatili smo da nam treba ofis. Da, moraš da imaš neko mesto sigurno. I koji je onda to... Koji je kao dalji taj neki moment? Odlučili ste se da imate semi-truck, dakle da rastete u svakom smislu veći broj ljudi. U kom smislu? Da li misliš da je jako važno to što niste naglo rasli, što ste niste, ne znam, kreditima i equipmentom obavezali na mnogo mesta da sve to mora da se otplaćuje, već ste postepeno išli od situacije do situacije. To definitivno jeste greška koju su mnogi napravili, pošto su onako i brzo poleteli i jako brzo i pali, nažalost. Pa da, u tom periodu nama se pridružuje partner koji u to vreme bio u Dakoti. To je eto, momak sa kojim sam došao, eto, sadašnji kum. On nam se pridružio, preselio se u Chicago i onda smo nas trojica hteli da eto, malo povećavamo tu flotu. U početku su to bili samo box kamioni. I to je funkcionisalo poprilično okej. Tad ja mislim više da nismo imali Amazon uopšte, znači samo smo se fokusirali na Over the Road. To je posle dve godine, jel tako? Jeste box tako truck, da. Ali radiš Over the Road, jel tako? Tako je, tako, okay. Je. To je bio, pre toga je bio moment da jednostavno svi kompanije koji su imali drive-enove, odnosno velike kamione su bile eto, u velikom problemu, gde mi, ne mogu da kažem da je sad to bilo wow nešto, ali smo ovako prolazili poprilično okej. Okay. E sad, ubrzo se menja situacija, odnosno skače sve. I jednostavno... Misliš na cene goriva, opreme? Ne, u tom periodu je bilo, skače market, na to sam mislio, da.
i da jednostavno dobro znamo po kojim cenama su se vozile ture, pogotovo za drive nove, i gde onda kreće taj neki boom što se tiče... Koja godina? Pa eto, 20... Od 21. je to krenulo, kad se krenulo već otvaranje posle korone. Tako je, tako je. E sad, nama onda u tom trenutku kreće da ima smisao da pređemo, odnosno da uzmemo i te semi-trucks. Međutim, taj period je već bio, došlo je do toga da su cene equipmenta skočile nenormalno. Znači, bile su, eto, traileri su bili tri puta veći, kamioni su bili, mogu da kažem, dva do tri puta veći, zavisi od modela. I onda smo hteli tu da se oprobamo i onda, ali eto, kao što si rekla, nismo se zaleteli toliko, nego smo probali to sa, eto, par tih semi-trucks. I to u početku je bilo poprilično dobro, videli smo mi razliku, ali su ti dilovi koji smo mi imali bili izuzetno loši, kao što je iskreno dosta kompanija i napravila grešku u tom trenutku. Misliš kada kupuješ kamion da nije nešto što se... kao isplati, da su prevelike cene ili... Ne, to je jednostavno, to je bio trenutak kada definitivno takvi potezi gde si ti ulagao ogroman novac u veliki broj kamiona, mislim da nije bio pravi potez. Zato što generalno mislim da je to sve iskustvo. Moraš da pratiš jednostavno dešavanje u svetu, u cenama, da vidiš da li je to što je to toliko, da li je realno, da li će to da bude održivo i naredni niz godina, ili je to jednostavno samo neka, ajde da kažem, faza. E, to je definitivno bila faza, to smo videli svi dobro i vidimo je sada. Tako da iz ove perspektive mogu da kažem da eto malo, smo mogu da kažem imali malo i sreće, s druge strane i prizemnosti da jednostavno ne letimo mnogo i ne kupujemo mnogo tih kamiona i ne ulazimo u te neke kredite. Konkretno tih velikih kamiona. I mislim da je isto bitno, uvek smo imali, ajde da kažem, time smo se vodili, nismo dosta kupovali naše kamione, ako imamo određeni procenat fleeta, naravno naših, ali imali smo dosta owner operatora, imamo i dalje, pre svega za box truckove, i to opet nas iskreno, na svakom marketu to dosta znači. Ali smo imali i rental kamione i lisovane kamione. Mislim da taj jednostavno neki miks između svega toga ti daje neku fleksibilnost u smislu ako je market loš, ok, uvek možeš rental da vratiš. Lease, ajde, ako baš dođe do toga i to potencijalno možeš da vratiš bez nekih posledica, ali ako samo kupuješ kamione, mislim da ok, možeš se naći u problemu ako market padne stvarno. Mislim da se to i dešava ljudima. Ok, owner operatori su uvek dobrodošli u svake kompanije sigurno. Tako da mislim da je to isto jedan od razloga zašto smo možda i na neki zdravi način možda i rasli, jer smo imali, eto, sa svih strana smo gledali, nismo bili isključivi, želimo samo naše kamione ili želimo samo rental, nego jednostavno gde god smo mogli neki dobar deal da nađemo, uzeli smo. Tako da mislim da je to jedan od razloga. Isto i to što kažeš, iako imaš samo kompanijski vozače u kompaniji, da, nije da, baš da, dobro, da, ili da, verovatno iako imaš samo ovnere, ne daj Bože, ako krenu svi da odlaze, dakle, ili kako god lančano, ako dolaze, da mogu lančano i da odu. Jel se dogovarate sve zajedno, jel ima nekih nesuglasica nekad, pošto ste, mislim, očigledno doneli neke dobre, a važne biznis odluke zajedno? Da. Pa ne nekih većih. Mislim iskreno, iako su te manje nesuglasice, to obično možda, ja bih uradio nešto jednače, ono suprotno, ali to ne pridemo neki značaj tome, iskreno. Tako da stvarno, hvala Bogu, nikada se nismo ni našli u nekoj situaciji da smo razmišljali da ne radimo zajedno ili tako nešto. Mislim da smo poprilično smo svesni da jednostavno, odnos koji mi imamo je redak. Svesni smo toga i to mislim da čuvamo. Tako da to je bilo, ajde da kažem, od samog tog nekog početka gde sam rekao da je bilo situacija gde on, eto, vozi cijelu noć, pa izleti neka tura, pa on je uzme, pa vozi još, ne znam, 7-8 sati, vrati se kući, nije mu ni do čega, ali mi taj novac delimo. Nikad nije on uzeo za sebe. Tako da nikad nismo pravili razliku ko radi više, ko radi manje. Jednostavno, znamo, bilo je momenata gde sam ja ili on radio više, ali, okej, Bože moj, to je to. Postoji uvek neki balans i to je to. Tako da, definitivno u svemu se dogovaramo. Mislim da
Da, kao što je rekao, mislim da eto, za ovih 8 godina nikad nismo imali neki, da, neki veliki lakše, konflikt. Tako, mislim da ono, sam neko, naravno imam primjera, dobrih primjera, ali opet da neko sam stvori kompaniju, da vozi kamion, otvori kompaniju, stvori, je ređe nego možda da dvojica ili trojica u nekim slučajevima, ali mislim da je okej, možda čak i dvojica, neki savršen balans, naravno opet sve zavisi kako se misli, može i sa trojicom da funkcioniše, ali je definitivno lakše sa nekim. Da, da, sam, sigurno. Da, samo isto bitno i kakva je vrsta ljudi, da se međusobno slažu i da su ono karakteri. Da, da. Pa, generalno nas dvojica smo po prirodi poprilično različiti, ali mislim da da smo spoznali to nešto zajedničko, to je eto, način na koji gledamo stvari, mm-hmm, i da eto, možemo da kažemo da smo poprilično svesni onoga što možemo, što ne možemo, i jednostavno onda se dopunjujemo. Tako da eto, ja poprimam neke dobre stvari od njega, on od mene. Tako da eto, mislim da je to neki savršen spoj. Uh-huh. A što se dešava generalno kada stvari krenu nizbrdo, pošto je moguće i to u trackingu, kako se onda rešavaju? Rekli ste mi tu da ne preznivam kao takav ego u smislu da nećete da prihvatite neke promjene ili niste isključivi u tim nekim situacijama. Pa da, mislim da je najbitnije da ne paničiš, da ne donosiš neke radikalne, da kažem, glupe odluke, kako god, jer tada se vjerojatno i donose najgluplje možda odluke kada si u strahu, kada paničiš. Jednostavno, ok, da, možda neka politika koja ti ranije ne bi tako poslovao, sada bi dala rezultati, ok, samo ne trebaš da dozvoliš da tvoj ego bude jači od toga, nego priznaš da bi ok, možda ja nisam bio pravo sve ovo vreme, možda treba ovako raditi i da samo, ok, obojica, sad govorimo, krenemo na neki drugačiji način, da radimo jednostavno se prilagodiš situaciji. Tako. Ne treba biti ono isključiv ili tvrdoglav ili kako god. Da, što se tiče bilo čega. Da. A kada market krene dole, rekli ste mi to da su bile situacije da ste seli i stavili na papir i izračunali da ozbiljnu sumu novca mesečno možete da sačuvate, samo je to ako se na neke stvari malo više obrati pažnje. Kako to? Može jedan besplatni biznis savjet svima koji nisu ono, se suočili sa svojim accounting problemima. Mislim da zavisi od kapaciteta. Eto sad kad se dođe do nekog nivoa kamiona gdje jednostavno moraš da imaš ozbiljnu operaciju, pre svega i ljudi i celog stanja. Mislim da moraš da vodiš računa baš o svemu. Znači bio to accounting, safety, fleet, šta god. Konkretno što se tiče novca koji si ti pomenula, da, eto, mislim, bilo je brdo situacija gdje jednostavno sednemo, vidimo troškove sve koje imamo, ono što nam prvo zapadne za oko, gdje jednostavno potencijalno može da se smanji, znači to izdvajamo na stranu i onda analiziramo konkretno sve te stvari. Tako da, eto, da, bezbroj puta se desilo gdje smo eto, skontali jednostavno da mnoge stvari nam možda ne trebaju ili to možda može bolje, da, jeftinije da se nađe ili tako. Tako da to mislim pre svega ta neka statistika i jednostavno financije su jako, jako bitne u svemu. Možda čak i taj neki mikromanagement mislim da je jako bitan. Mislim da je tracking takav ono biznis da je specifičan je jako u smislu jer se stvarno veliki novac okreće. I sad tebi kompanija može da grosuje godišnje milione, a ti možeš da budeš i u minusu. Tako. Što ne znam da u nekom drugom biznisu je to moguće. Tako da, ok, dosta novca se okreće, dosta novca se sliva na račun, dosta novca odlazi na račun i definitivno ima uvek dosta prostora da se sačuva dosta novca. Samo je ono, dosta transakcija na dnevnom nivou, nedeljnom. Tako da ako se dobro sedne, analizira, mislim da ono, svaka kompanija i najbolje organizovana može i dalje da spusti još troškova ako je naravno moguće, opet da izgubiš na kvalitetu, naravno. Tako da mislim da svaka eto, kompanija bi mogla da sigurno, ako dobro analizira, dobar accounting, jednostavno mislim da može da ti dosta novca sačuva. 3-1-2-5-6-5, Lazar za consulting, ono prilike. Da, kako šalim se. Okay. I ko to onda radi kod vas u kompaniji? Radite kao vas dvojica ili imate neku osobu od poverenja za koju već znate da ima iskustva to da se radi? Accounting. Mm-hmm. Ili uopšte to za smanjenje troškova. Šta kao pogledaš izveštaj iz banke gdje vidiš da vam je previše novca ovog i prošlog mjeseca otišlo na nešto ili kako?
Pa jednostavno, mislim, mi imamo zaposlene koji rade svako, eto, konkretno imamo tri devojke koje nam rade accounting. Svaka ima svoj deo koji radi, ali konkretno moramo mi da budemo uključeni u definitivno mnoge stvari, jer opet znamo za mnoge transakcije za šta su, i onda često dolazi do pitanja od strane njih, hej, za šta je ovo, onda moramo mi da objasnimo, pa onda naravno i mi proverimo da kažem, taj bankovni statement i vidimo da li su to neke transakcije koje mi ne znamo, i onda rešavamo, eto da. Tako da definitivno smo i mi uključeni tu, ali imamo i devojke koje jednostavno se bave određenim stvarima. Razumem. Koja je bila najbolja godina? Sad vi koliko u ovom momentu možete da kažete, iako nije osnovno merilo to koliko imaš kamiona u kompaniji, ali koliko sad imate kamiona ove godine? Pa u Fleetu, pa mislim negdje oko 65 do 70. Da. Sve u zavisnosti od koliko se zbog voze. Tih ovner operatora i rental kamiona pre svega, to ok, možda varira. Da. I na nedjeljnom nivou čak. Ali ok. Kao što smo rekli, definitivno broj kamiona uopšte nije merilo kako kompanija funkcioniše. Tako da i znamo brdo primjera gdje ljudi imaju po 15-20 kamiona, gdje im je jednostavno cijela organizacija svedena na par ljudi od poverenja i gdje to jednostavno funkcioniše perfektno i gdje ljudi vide neki profit i zarađuju vrlo moguće mnogo više novca. Marketu, da, tako, na primjer, nego eto, kompanija koja ima eto, sličan broj kamiona kao mi. Tako da jako je bitna organizacija, tako da mislim da taj rast je jako bitan da ide u nekom hajde da kažem, u nekom ritmu koji nije toliko ubrzan, da jednostavno moraš da napraviš dobru organizaciju svega. Mm-hmm. Da. Je li moguće rasti i na ovakvom marketu i pod ovakvim uslovima? Pa, ili je u ovom momentu samo ako ne propadneš dovoljan rezultat i uspjeh za sebe? Pa mislim da je moguće i rasti, definitivno. Ako imaš dobre dealove za kamione, rute, dobar rekruting, koji može te dovede i ovner operator, jer ovner operator on samo ti povećava broj kamiona, definitivno mogući rasti. Uh-huh. Mislim da smo mi od početka godine do sada povećali smo i broj kamiona. Za koliko? Pa, sad treba. Koliko smo imali početkom, ali jedno 15-ak. Govorimo o svega, Sema i Praksa. Sema, Seme smo imali možda 7-8, sad imamo 17. Uh-huh. U, super. Da. Super. I to je nešto što ćemo se fokusirati sigurno u narednom periodu. Uh-huh. Više nego na boksima. Vratila bih se samo na tu još jednu fazicu koja nam fali, a to je kada je Miloš, treći momak, jel tako, došao u kompaniju i kada ste odlučili da to na taj neki način počne da raste. Zašto dodajete kamione? Do koje tačke planirate to da ide tad, to kao pre godinu dana, iako market nije bio baš takav? Kako ste gledali na to i na koji način ste povećavali kamione? Jel gledaš kao da dovedeš što veći broj ovnera, da se fokusiraš na njih ili šta misliš da ti je tu ključ? Kod nas, na primjer, ovneri su uvijek dobro došli. To, kao što je Lazar rekao, da jednostavno to je neki dodatan prihod koji imaš, a gdje nemaš generalno trošak. Tako da mi, na primjer, imamo jedan deo rekrutinga, konkretno Mahom radi samo na njima. Sad taj broj može stvarno da ide gore-dole. Pa jednostavno taj neki limit, pa možda smo imali otprilike u zavisnosti i od ljudi koje imamo. Znači to gledamo da opet ne prenatrpamo ljude, da imamo uvek neki kvalitetan rad. Jednostavno, bilo je momenata gdje smo osjetili da jednostavno nam fali dosta ljudi. Bilo je isto momenata gdje smo shvatili da da jednostavno imamo mnogo više ljudi nego što imamo kamiona kada je eto market baš bio pao. Ali nekako za naše zaposlene smatramo da svi imaju kvalitet i sjećam se kad je već bilo situacija šta da radimo. Da li da, kad je bilo baš loše, da li da smanjujemo jednostavno, pošto se broj kamiona sam po sebi smanjio, da li da krećemo da otpuštamo radnike. Eto, mi smo u igrom slučaja se odlučili na to da jednostavno ne želimo da otpuštamo radnike, nego smo jednostavno gledali način kako da povećamo broj kamiona, gdje bi mi mogli da dođemo, eto, da kažemo, ok, ovaj broj kamiona za ovaj, kako se zove, naš broj radnika je korektan. I to smo i uradili.
I mislim da iz ove perspektive se isplatio kao, se ispostavilo kao da je bio dobar potez. Da, bio je u jednom trenutku sigurno i rizičan potez. Tako je. Da. Ali okej. Okay, pa to hoću da te pitam u momentu kada se, kada je market već dugo ne baš dobar, kada su u pitanju veliki kamioni, vi uzimate 17 novih kamiona, što nije ovaj mala stvar. Konkretno ja mislim da je nas najviše pogodio pad marketa za box truckove, koji se desio možda u februaru ove godine. Mm-hmm. Pre toga smo mi bili sve vreme i okej, okay, i onda smo tada mi vidjeli razliku februarove. I to je ovo što sam Mladen ispričao, kada smo mi možda i trebali da smanjimo kapacitete, ali smo okej, okay, odlučili da se više fokusiramo na semaje, na drive-enove i okej, okay, na kraju smo i uspjeli da tu porastemo i da sačuvamo i čitavu operaciju. Mm-hmm. Što znači da faktički vi niste osjetili neku promjenu, jer ste pre svega imali dominantan broj box trucks u vašoj kompaniji, ali dešava se to da prosto ponuda i potražnje u Americi kada je prevoz u pitanju se smanjio i onda se to faktički najviše reflektovalo na vas. Jel to, na to misliš? Pa da. Mislim, šta obara market najviše? Kao cena ture koja je pre dve godine bila drugačija u odnosu na cenu ture sad ili nema dovoljan broj tura na bordovima ili... Pa, konkretno, što se tiče box kamiona, zaista ima dosta kompanija koje, ja mislim da i rade poprilično dobro sa box kamionima, čak i u ovom trenutku. Međutim, njihov model je malo drugačiji nego model koji mi radimo. Ajde, mogu da objasnim malo. Postoji ovaj dosta kompanija koje se snalaze tako što stave više tura u kamion. Takozvani ti partial loadovi. Jednostavno, postoji mogućnost da se zaradi više. E sad, zašto se mi nismo odlučili za taj neki korak, jednostavno nije da nismo nikad radili. Međutim, vidjeli smo rizik u svemu tome. Jednostavno, postoji velika mogućnost da ti se desi nešto, odnosno da broker, da kažem, provali da ti imaš više tura, može onda da ti stavi te violations, freight guardove i tako dalje, gde jednostavno, ako ti par brokera to uradi, ti si već u problemu. Tako da smo se mi malo odlučili na neki, da kažem, sigurni model, ali znam dosta naših kompanija koje rade na taj način, i rade poprilično okej. Okay. Verovatno... Samo je pitanje kada će stati, je li tako? Pa ne mora da znači. Sve zavisi kako im je... Sve zavisi kako im je operacija. Tako je, mnoge kompanije imaju rezerve. Ali, kao što je Lazar rekao, nismo ni mi isključivi u smislu... Otvoreni smo za saradnju. Tako da već vidimo i mi da jednostavno moramo i mi da krenemo malo više tim putem. Jednostavno na putu smo da zaposlimo neke dispečere. Evo već od ponedeljka koji imaju iskustva konkretno samo sa tim načinom rada. Pa ćemo da probamo i to. Pa ćemo da vidjeti do koje mere možemo da radimo i tako nešto. Mislim da i ti paršali mogu da se radi opet. I... Tako je. Da, možda uspešno, broker. Da, uspešno, u smislu da ne ugroziš MC. Da, definitivno. Ali sad sve zavisi kako agresivan hoćeš da budeš. Ima dosta i naših momaka koji shvataju način na koji to treba da se radi. I jednostavno vredni su na putu, mogu da se snađu i tako. Tako da jako je bitno i sa kim radiš, jako je bitno ko ti je dispečer u tim situacijama. Tako da nadamo se da jednostavno ćemo i mi taj deo da popravimo, tako da će se i taj deo poboljšati, eto da kažem. Kada govorimo za običnu turu, okay, koja nije partial, koja je razlika, a kažete da je sada market loš, jel možete da mi navedete neki primjer koliko je, ne znam, 400 milja, ajde da kažemo 350, danas koja je cena ture koja nije partial, dakle regularna tura za box truck i koliko je bilo recimo pre dve godine? Pa mislim da se možda rate po milji nije toliko drastično menjao. Mislim da, ok, to je recimo kraća tura, pa onda možda i dočekuješ da je bude i $2.5-$3 po milji. Tada, sad možda. Iskreno ne znam koliko se baš rate po milji promenio, vjerojatno jeste za neki procenat, ali u stvari problem sa box truckovima je što sada nema tura. I onda je to veći problem. Tu se vidi razlika u marketu, a ne u nekom rateu po milji toliko. Ja znam na nivou kompanije, možda da smo vozili pre, čak i preko 2 je bio rate po milji, kad je bio dobar market za boxeve, 2.3, 2.4, a sad je 1.6, 1.7. Tako da to je neka ajde razlika.
manje više. 1.7, 1.8, tako, otprilike, to je taj neki prosek. E sad ti s tim paršalima definitivno možeš da podigneš taj prosek. Ovaj. Ali da, jednostavno... Ali znaš šta, mislim tu i broker kogod ti prodaje turu gledati, zato što ako imaš mnogo manje tura na bordu nego što si imao ranije, onda ta tura od 300 milja nije 600 dolara, već ono prodaće ti, ponudiće za 400, 500 ili koliko god da, mora da bude. Mislim, prosto se koristi situacija i sa njihove strane kako tako, god. Svesni su oni tekako. I problem je sa paršalima što ljudi onda bukiraju, nije ih toliko briga za rate po milji, vozi za dolar po milji, zato što znaju. Jasno. Jel možemo onda samo malo da objasnimo to za ljude koji ne znaju šta je paršal, kogod od vas dvojice. Dakle, to je tura koja ne zauzima celu veličinu tog prostora za turu, već samo jedan njen deo. I kako se onda, što naši kaže ovdje, kako fita onda to u prikladicu? Jednostavno, mislim, tu je jako, pre svega dispečer jako mora da bude sposoban. Znači, on mora da zna definitivno dimenzije tog kamiona. Koliko tačno paleta može da stane. E sad, postoje načini rada, zavisnosti od dispečera. Jednostavno, neko uzme taj glavni, da kažem, load i onda zna koliko će da zauzme mesta ta tura. Onda na osnovu toga on gleda putanju, gde bi otprilike... Obično se to radi na kako oni kažu, long hauls, na nešto što je sa east na west ili tako nešto, gde jednostavno onda vidi, ok, ima mesta za još toliko paleta ili težina tolika, i onda on, u skladu sa tim, stavlja paršal od. E sad, tu postoje ti potencijalni problemi gde jednostavno mnogi brokeri ne vole to. Neki brokeri su svesni da ima paršal od i njih nije briga, možeš da staviš koliko hoćeš. Samo moraš naravno da dostaviš to na vreme i da bude da ne bude oštećen ili šta ja znam. Ali onda tu dolazi definitivno do potencijalnih problema gde jednostavno taj sljedeći broker ne sme da vidi tu već taj tovar koji već imaš u kamionu. E onda tu vozači moraju da se snalaze, znači nalaze se ti takozvani cross dokovi, mora da se izbaci tu. Pa onda ti se pojaviš u stvari sa praznim kamionom. Onda on misli da je to sve okej, pa ti tovariš tu turu. Pa onda jednostavno, znam da mnogi, mnoge kompanije stavljaju i neku zaštitu između tih, sem tih strepova, jednostavno da sakriju turu. Pa onda se stavlja taj. Sve u zavisnosti koliko ti u stvari tura staviš, odnosno loda u taj kamion. I onda posle, naravno, vozač mora da bude na vreme, mora da bude i tačan, tako da... Postoje tu problemi ako se kamion pokvari, pa sad ti imaš možda više tu loadova koje moraš da recoveruješ. Poprilično... Imaš tri brokera kojima moraš da obavestiš. Da. Poprilično je veliko logistika cimanje. Je jako zahtevna u tome. Ali da, definitivno kompanije se snalaze u svemu tome. Znači i to se radi. Pa da, tako. Moraš biti kreativan. Nazovimo to da. Znači planirate kao, imate neku slobodu i osjećate da biste kao mogli da se usudite, tako nešto da uradiš s tim što devojka sa CDL-om iz Kenosha, Wisconsin, verovatno nije baš u stanju to da uradi. Pa da, tako, mislim da su naši šoferi idealni. Snalažljivi su, vredni su, jednostavno okej, spremni su da možda i malo i rizikuju, ali opet da znaju i šta rade. Ali sada da nekog random zapostiš Amerikanca ili tako nešto, neće moraš da ga testiraš, shvatiti princip rada, vjerovatno. Da, pa dobro, nisu ni bilo koga stavili na Amazon ture, već su stavili vas, jel tako, na primjer, moraš da imaš neki mali kliker da bi mogao nešto što se toga tiče da izguraš. Ok, znači mislite da je da to onda može da bude rešenje, razumem. A koliko imate zaposlenih sad u kompaniji? Ne računajući šofere na putu. Da, kao zaposlenih. Pa imamo u kancelariji u Chicagu, imamo šestoro i nas dvoje, nas dvojicu, a u Srbiji imamo oko 35, ja bih rekao, ali imamo svoj... After Hours 24/7, ELD, Support 24/7, Accounting 7. Znači, rasprostranjeni su i Makedonija, i Bosna, i Srbija, tako da imamo, da kažem, ljude svuda. Koji mislite da su bile neke tri ključne tačke za razvoj vaše kompanije ili koje su neka tri ključna momenta bili za ove 3-4 godine koliko postojite? Pa, ili neke odluke. Sigurno bi otkačna daska neka, da.
onda dry vanovi kada smo krenuli. To je nešto što nam u ovom trenutku se znači. I treća bi bila možda taj neki diversitet, što smo rekao da imamo i lisovani rental i kompani i kompani kamione i owner operatore. I koja vam je godina do sad što se tiče samog inkama, dakle prihoda, bila najuspešnija, za koju biste mogli da kažete? Definitivno Amazon. Da. Mislim da taj neki period u tih, ne znam, eto, došli smo bili do situacije pre toga gde, kada smo sve to počinjali, da kažem, dosta izrizikovali, gde smo nas dvojica seli i rekli, ako nam ovo ne uspe, to je to. Mislim da već smo bili u glavi, mi se vraćamo, bez obzira što smo zaista sve te godine i radili, i jednostavno nismo trošili novac, jednostavno eto, nismo videli neki rezultat. E onda dođeš u situaciju gde jednostavno tih par meseci može da ti promeni bukvalno sve. I mislim da je to definitivno taj period je napravio najveću razliku. Hoćeš da vam kažeš koja suma je bila na kraju godine, koju ste prijavili na takse? Pa ne mogu da se sve. Mislim da sad imamo veći gros, ali tad je veći profit. Sad imamo mnogo da, veći gros. To je ono što je Lazar rekao, da jednostavno taj revenue... Jasno da sam čim postoji, da, veći broj kamiona, naravno. Tako da je. Ali eto, koja je najuspešnija, koju godinu možeš da kažeš da ti je najuspešnija bila i zbog čega, o kojoj sumi se onda radilo? Pa to je taj period koji je već 20-a čak, pa, kad je bilo, manje se... Treba da kažemo... Pa reci, iznos. Da. Pa ne znam. Daj bar neku sumu da imam. Tih... Što si se stisnuo, mlađe? Pa možda, eto, ta 3-4 meseca pričamo o nekoj cifri od jedno čistog novca, jedno 300.000, 400.000. Wow. Da. Wow. Ali... iskreno nije nismo bili blizu. Ali misli ti taj novac na sami da investiraš? Nazad. Da, naravno. Mislim, hvala. Mislim, ko je ostao u trackingu, svako je imao taj neki moment, da li je, ne znam, posle 2008. pa je ovde, mislim, ovde kao 30 godina, pa je bilo 2008. pa mu se desilo nešto ključno, ili je bilo kao korona, ili pre korone, ili mu je, ne znam, jedan lon ili dva lona da su mu mnogo značila, ili mu je bio super deal što je kupio, ne znam, kamione, pa je već otplatio kad je neka situacija krenula da ide dole. Mislim, svako je imao taj neki moment koji je uspeo da održi kompaniju do dan danas. Tako da, jasno je, na koji to broj kamiona? 300-400 hiljada. Pa nije tada bilo puno kamiona. Pa nije, možda tipa 25. Tipa Lazar i Jana. 20-25 kamiona. To je baš i bila situacija nerealna. Iz ove perspektive mislim da se to ne može ponoviti. Jednostavno bio je moment, jednostavno smo skontali kako to funkcioniše, gde jednostavno u tom momentu je bilo zaista mnogo više plaćeno nego inače, a troškovi su bili minimalni. Mislim da su troškovi bili ključni. Minimalni, mislim, primjera radi, ne znam, kamion je bio $300 nedeljno, renta od Penske. To renta. Vozač je koštao 100 i nešto dolara. Gorivo je bilo 1,7 po milji. Kako vozač $100? Pošto po ruti. 150 dolara. On je bio kompani vozač i u tom trenutku to je bilo to otprilike koliko oni su isto zarađivali nekih $1000 nedeljno. To je pa da, nedeljno mislim. Da. Tako je. E sad, na primjer, tebi tura bude od 200 milja, čak smo uzimali za $1000. Tako da, eto, to je ta neka najveća razlika koja se definitivno pravila. I to je bila noćna tura. E onda si ti taj isti kamion mogao da iskoristiš ako izleti nešto u toku dana. I onda su imali nekad i vozači, ili mnogi ti vozači su htjeli da vozi u toku dana i onda mu nađeš još nešto. Tako da tebi eto, kamion bukvalno može 24 sata da radi. Uh-huh. A koliko je danas kamion recimo kod Penske, kod njih, nedeljno? Pa svako ima skoro povećali. Pa sigurno tri puta skuplje. Tako, sa miljama, sigurno tri puta skuplje. A koliko oni isto dodaju, 12 centi po milji ili koliko? Pa opet sve zavisi od tijela. Sve zavisi od tijela. Dajte neki procent, nekome 12. Pa tako, oko 12 konkretno. To je solidan deal. Znači što je preko $1000 nedeljno, je li tako? Pa da, jer je osnovica sigurno 600-700, šta znam, i milje. Zavisi koliko voziš milijade, da kažem 3000, tako da prelaziš $1000 sigurno. A što ste odlučili da idete sa njima, recimo da niste napravili neki deal i dogovor sa nekom našom kompanijom, koja je isto kao... Da uzimanje kamiona? Da. Pa konkretno box kamion u tom trenutku niko nije ni radi. Tako da mi nismo jednostavno ni imali neku situaciju da možemo nekog da uzmemo. Dobri, Penske za over the road poprilično praktičan, jer ih širom Amerike su. Tako, samo se zavisi od vozača. Gde god može šofer da uzme kamion, gde god da po potrebi i tako.
Mm-hmm. Da, da, dobro, okej, okay, to je super. Znači imate dole 35 zaposlenih ljudi, što je baš, mislim onako, baš lep broj stvarno. Mislim faktički 35 porodica dole i živi zahvaljujući vama. Koliko mislite da je sve ovo što se desilo sa marketom, sa trackingom, koristilo našim ljudima na Balkanu da uđu u ovakve neke priče, dok su ovde ljudi ono, dobijali otkaze, gubili poslove i bivali ovaj, otpušteni? Kako se to sve prebacilo na neki način? Kako vi to vidite? Mislim, i da li mislite da oni mogu jednako dobro da obavljaju poslove, iako je kao to ta neka remote varijanta i ono kao rade odande, da ne dolaze fizički ovde u ofis? Pa mislim, ok, teško je naći dobrog radnika dole i onda naravno i kada nađeš, cilj ti je da ga zadržiš. I obično i dobri radnici ostaju po kompanijama i ne menjaju toliko kompanije. Jeste velika razlika, neko ko je makar i bio u Americi i neko ko nikada nije bio, ali ima i dole ljudi sa mindsetom koji kao da su bili ovdje ili makar mogu da zamisle kako je ili kako god. Ali jeste činjenica da, ok, teško je njima da zamisle kakav je život ovde, kako se jeste drugačiji sistem i rada da. I kako se gleda i na posao i tako dalje. Ali definitivno se mogu naći kvalitetni ljudi i dole. Da. Sigurno. Da. Sad, samo što smo, mislim, mi malo bili isključivi u smislu da ovaj gledamo da zapošljavamo što više ljudi dole samo i da ovde vidimo da imamo ono što je neophodno. E sad mislim da smo mi malo promenili ovaj taj neki način razmišljanja, gde smo jednostavno počeli da zapošljavamo i dispečere ovde konkretno, ovaj, gde jednostavno izdvajaš veću sumu novca, jer su, ajde kažem, ovaj, troškovi života dosta veći. Tako da, eto, predelili smo se da imamo ovde, eto, tako dispečere konkretno, gde većina kompanija ima i dole. Tako da, opet, ono što sam rekao, sve dok vidiš da imaš matematiku, ovaj, ono, otvoreni smo jednostavno za sve. A ovaj, zašto misliš da, zašto se odlučili, jer su mnogi upravo to uradili, to je prva stvar neka bila, pošto su dispečari, dobar dispečar u ofisu ti je skuplji od dobrog accountinga, mislim, accounting je negde nebitan i svi su nebitni u odnosu na dispečara, jer ako imaš nekog ko je ono, dobar po različitim faktorima, sigurno donosi, je taj ključni faktor jer donosi prvi novac ovaj u kompaniju i velika ti je razlika ako imaš pet prosečnih ili tri koja su ono odlična na bilo koji način. I onda kad su počele stvari u trackingu da se dešavaju kako se dešavaju, između ostalog, oni imaju najbolje plate i prvo što su outsourcovali ljudi su, je dispeč u stvari, tražili su neko rešenje na Balkanu. Zašto odlučujete da vam je važno da ti svako jutro u 7-8 kad god dođe dispečar ovde u ofis? Zbog čega? Pa mogu da kažem, nama možda igrom slučaja se desilo to. Da jednostavno naš jedan od, mogu da kažem, najboljih dispečera, ovaj, oni žive u Srbiji, međutim igrom slučaja je bio i ovde i onda ovaj, imao je i mogućnost da ostane ovde da živi. I onda je on odlučio se sa porodicom da se preseli ovde i naravno priča je sa nama, ono, ljudi, ja bih voleo da ostanem u kompaniji, da li postoji mogućnost da se dogovorimo za drugačije uslove, a da radim za vas. I onda, eto, opet, što kaže, stavili smo na papir, videli smo šta radi i naravno, eto, ovaj, dan danas je tu sa nama. Ovaj, ali definitivno, eto, možda da nismo ovaj, sa njim to pokušali, možda, eto, ne bi ni razvili takvo neko razmišljanje da jednostavno ovaj, treba gledati da zaposliš potencijalno dispečere i ovde. Mm-hmm. Kao što je Laza rekao, jednostavno mislim da u ovom trenutku jako je teško naći dobre dispečere u Srbiji, u smislu slobodne dispečere. Jer se dešava, stavi se oglas, retko ko se javi. Jer znaju ljudi da je loše i ti dobri dispečeri su sigurno po kompanijama kojima su duži niz godina i jednostavno hoće da sačuvaju to što imaju. Mm-hmm. Pre svega za box trakove, teže, znači da. Jer je dosta stresnije raditi ih i može veći novac na kraju krajeva da se radi na drive-inovima kao dispečer. Sad sve zavisi naravno od uslova koje kompanija nudi. Tako da, da, u ovom trenutku jeste teško naći pre svega dobrog dispečera za box track. A koliko mislite da je recruiting bitan? Pa, poprilično je bitan, da. Dosta je bitan. Mislim, šta gledate mislim, kada zapošljavate neku osobu koja će tu sferu da vam radi? Pa, iskreno mislim da bez dobrog rekrutinga, mislim, svaki šraf je bitan, iskreno, kao što bez dobrog dispečera smo rekli, ne, ono, donosi novac, isto tako i rekruter.
pa možeš se reći direktno ti donosi novac. To jest, ako imaš prazan kamion koji ti sedi nedelju dana, to su, svi znamo koliko su veliki troškovi, tako da samo činjenica ti je doveo šofera, ti je već spasio ogroman novac te nedelje. Tako da je dobro recruiting stvarno jako bitan, jer ako imaš, mislim da taj downtime na kamionima ako ti sad je prazni, definitivno ubija svaku kompaniju. To je nešto i ono možda jedan od glavnih razloga zašto kompanije propadaju. Uz dobro, naravno, loše ture, low maintenance i tako dalje, ali ovo makar ne možeš izbeći. Ako maintenance ne možeš, ovo makar možeš sa dobrim rekruterom. Da. Da. To razumem. Koji su vam planovi za budućnost? Ne, mislim, kao šta biste voljeli u nekom narednom periodu da postignete, da ostanete na ovom broju kamiona, da se širite i dalje? Pa da dođe generalno, više ordera? Generalno, što se tiče drive-enova, to nam je, odnosno, kad kažem sema, imamo tu već u glavi da možda se ubacuju ti neki flatbedovi i sve. Jednostavno, hoćemo da pokušamo više. Stvarno. Pa sigurno će biti potrebno par meseci i vidjet ćemo da li ćemo biti u mogućnosti za tako nešto. Ali konkretno mislim da semaji su nešto na što ćemo da se fokusiramo. Box trakove jednostavno tu su gde su. Hoćemo da održavamo, hoćemo da popravimo to što više možemo. Ali ono, da me pitaš da li bih uzeo semaj truck ili box truck, u ovom momentu sigurno je semaj. Znači, to je definitivno. Dok je pregovorno obrnuto. Možda ono, da. Tako je. I jednostavno, mislim da smo se sad najviše fokusirali na organizaciju, da jednostavno taj tim ljudi koji imamo da organizujemo što bolje, da neki odnos između svih njih bude jako dobar, da odnos između zaposlenih i vozača bude jako dobar. Mislim da je ta komunikacija jedan od ključnih faktora. Yes. Tako je. Da. I mislim da je cilj generalno, ok, si znamo kakav je market bio i definitivno će u jednom trenutku i biti bolje. Svi se nadamo, možda već od ponedljega, ali sigurno će biti bolje nakon narednom periodu, mora jednostavno. Tako da, poenta je da budeš spreman za to, da zategneš kompaniju u svakom nekom mogućem pogledu, da budeš spreman i kapacitetima i kamionima i ljudima, da imaš dovoljno ljudi za sve pozicije, da kada bude to da jednostavno iskoristiš trenutak. Kontam, znači samo čekaš da klikne taj moment da stvarno krene. Jer svi znamo da jeste tracking industrija gde ok, kada je dobro, stvarno može i dobro se zaradi. Vjerojatno više nego u većini nekih drugih industrija, neke prosečne industrije sigurno. Tako da ok, jeste poenta da kada je loše samo ok, smanjiš troškove koliko možeš, preživiš taj, preguraš taj period i kada bude dobro da iskoristiš. Ok, ali ono što smo pričali i malo pre, to je valjda ono, ili da li vi mislite da je to ono što vuče naše ljude da bez obzira na sve ipak ostaju u trackingu, odnosno u ovom biznisu, zato što ti u retko kom poslu na kraju nedelje kad pogledaš sumu na, odnosno statement ili bilo šta drugo, vidiš takvu sumu, jel tako, kao što je u kamionima, iako je to pitanje da li je realna suma, ali su prihodi takvi. Mislite da je to neki od razloga? Pa definitivno, da. Ima više razloga zašto našli nekad, ok, jednostavno tu si to radiš, možda ne znaš ni šta bi drugo u krajnjem slučaju, ali jeste sigurno razlog broj jedan, jer znaš, svi znaju da može da se zaradi dobro. I to jeste sigurno glavni moto, makar većini naših ljudi, mislim i nama, i uđeš u tu industriju zbog manje više toga, jer dođeš ovdje i trebaju ti rezultati odmah. Da. Nemaš baš luksus da nešto čekaš, da gradiš karijeru, da ideš u školu ili tako nešto. Da. Tako da ok, sigurno je, ajde, sve je povezano. Mislim, naši ljudi su u toj industriji, pa ok, već sigurno imaš i nekog koji možda ti pomogne za posao, pa i to je jedan od razloga, ali ok, novac je sigurno razlog broj jedan. Ali ovo što je mlađe malo pre pitao, ti rekao, ili ne znam ako si ti Lazare, ti gledaš neki spoljašnji faktori koji ti ukazuju na stvari koje će se dešavati. I po čemu ti misliš da mora da bude bolje? Ako je sad, na primjer, kada je market u pitanju za drive-enove, ako je njima ovo svima, brokerima odgovara, mnogima odgovara osim vlasnicima kompanija, i sad zašto misliš da u bilo kom momentu mora kao da bude drugačije, ako su svi vidjeli da je ovo nešto
što je održivo i da ide? Pa mislim da jednostavno ekonomija će biti bolja. Mm-hmm. Biće više tura i ok, onda sam neki zakon ponudi potražnje, brokeri će biti prinuđeni da plaćaju više, jer će im trebati carrieri više nego što im sad trebaju. On sad za jednu turu ima 20 carriera koje ga zovu, tada će imati možda nula ili jednog dvojicu, tako da... To će biti razlog zašto će se promeniti, da. Kao što je bilo posle korone, to je bio glavni razlog. Da. A što se tiče toga da biste doveli, odnosno uzeli još semi-trucks, da li to radite na osnovu neke matematike koja sad već pravi rezultate ili se nadate da će biti bolje u budućnosti? Pa, iskreno, na osnovu matematike koja je sada otprilike sad? Radi. Mm-hmm. Tako, jednostavno moraš... Eto, kao što sam rekao, u tim nekim trenucima gde su kamioni koštali mnogo više i gde smo svi mislili da će to da traje uvek, da ti bude jednostavno dobar market, da ti možeš da zarađuješ novac. I jednostavno sad je došlo do toga da market je opao i da jednostavno moraš da vidiš koliki su tvoji troškovi. E sad, ne znači da ćemo da budemo u pravu, ali jednostavno na osnovu tih nekih troškova što sada izdvajamo za kamione, mi računamo da li bi otprilike market i na ovom nivou, iako malo skoči, da li smo mi profitabilni u tom trenutku. Trenutno vidimo da to definitivno ima nekog potencijala. E sad, niko nije predvideo koronu, niko ne može da predvidi da sutra može da se desi neka katastrofa, ali opet ne treba ići možda toliko daleko. Da. A hoće neko da mi kaže onda kakva je matematika, mislim u tom smislu, koliko kao... Kupiš kamion, koliko ga platiš, kolika ti je mesečna rata, da li to onda dovedeš kompanijskog vozača koji sigurno ima 1.500-2.000 dolara nedeljno, jel tako? Zato što i on hoće da ima 3.500 milja plus, znači onda ti jednu nedelju verovatno u mesecu neće voziti ili 5 dana u mesecu ti neće voziti na drive-in, ali može samo ukratko ta matematika, koliko misliš evo na jednom kamionu da ti ostane? Jel mi govoriš o owner operatoru ili kompanijskom vozaču i tvom kamionu koji ti plaćaš banci? Kome god? Pa konkretno pričamo o našem kamionu ili kamion koji ili mi rentamo, lisujem ili kupimo. Uh-huh. Pa jednostavno ima tu više modela, postoji model da ti možeš da rentaš taj kamion drugom vozaču ili možeš da da ti bude kompani vozač. Taj kompani vozač zaista mora da bude dobar, znači da jednostavno je na putu, da bude na vreme. Mislim, tu je mnogo faktora je uključeno. Mi možda konkretno imamo hajde da kažem tu slobodu da možemo da se upustimo jer smatramo da imamo poprilično dobar dispeč koji je tu sa nama već neko vreme i gde jednostavno možemo da gradimo neku dobru priču sa njima i gde jednostavno znamo koliko oni mogu da naprave gros, ti njihovi kontakti i sve što imaju. Tako da uzimamo sve u obzir, uzimamo insurance, znači to je jako, jako bitno da jednostavno imaš... dobar insurance gde ti jednostavno to osiguranje ne plaćaš mnogo, gde jednostavno moraš da staviš na papir da li ti se to isplati ili ne. Sve je povezano, zato je bitan i taj safety score i safety je jako bitan, možda i najbitniji faktor kompanije jer od njega sve potiče. Tako da ako imaš dobar safety score, momentalno troškovi kompanije, odnosno tog osiguranja su manji. Tako da, eto, u skladu ono sa onim što mi imamo trenutno, našim zaposlenima, ono što oni mogu da donesu, mi smatramo da jednostavno u ovom trenutku nam se isplati za određeni deo, da li da kupimo kamion ili da li da rentamo, lisujemo, šta god. Tako. Da, mislim, taj safety score definitivno, pre svega kada te krećeš da radiš, kada nemaš toliko iskustva s trackingom, nisi svestan koliko je bitan. Da, i dok si, kada voziš, tek nisi svestan. A i u početku kad imaš kompaniju krećeš da učiš, a tek sada vidiš kao što je Vlad rekao, stvarno je toliko je sve povezano sa safety scoreom i cena osiguranja. I u krajnjem slučaju i brokeri, možeš da odeš i može dio ti da ti dođe u kompaniju, možeš da je conditional, brokeri neće raditi sa tobom i može cijelu kompaniju, cijel biznis da ti ode u kanal zbog toga. Da.
Da, razumem, mislim, prosto oni stavljaju veliki akcenat na to, neće normalni brokeri bilo kome da daju turu, već pogledaju, vidi ono koliko se uopšte reliable, koliko su pouzdan, koliko mogu da se oslone na tebe i onda u odnosu na to te i plate ili ne plate. Jeste ikada mogli da pomislite, mislim, ikada, kao kada ste ulazili u ovaj biznis, da ćete doći do ove tačke? Jeste zamišljali uopšte ovo kao neki moment do kog se dolazi? Nismo se učinili. Mislim da ono jednostavno desilo se, to je neko spontano u krajnjem slučaju, da. Tako da, okay. Mislim da jednostavno, eto, mi smo se vodili time da ono što ti se nametne moraš da se prilagodiš tome. I mislim, to je, mislim, neki moto u životu, u stvari kako se prilagodiš na taj plan B. Zato što i taj plan koji ti imaš u glavi vrlo verovatno može da se desi da se neće ni ispuniti. Tako da mi jednostavno eto te situacije koje su se nametnule same po sebi, gledali smo da se prilagodimo što bolje i da ih iskoristimo što bolje. Tako da definitivno nismo imali u glavi da eto konkretno možemo da imamo ovo što danas imamo. Što je super, jel onda, jel vam želja negde da ostanete u ovom biznisu, ali da ne morate da idete u ofis stalno ili kako to funkcioniše? Pa mislim da, naravno ako imaš zdravu kompaniju, setup ono kako treba, ajde u krajnjem slučaju, ok, da li još u ofis ili ne, jeste ok, to neki cilj da ti sad ne moraš da budeš umešan u neku svakodnevnu operaciju, to je u stvari ključ, ali ok, za tako nešto mislim da treba dosta i godina da prođe i da bi ti stvarno setupovao kompaniju na taj način, ali ako imaš takvu kompaniju koja ti donosi neki stabilan prihod, ne vidim razlog zašto bih izlazio iz tog biznisa. Da. Ali jeste činjenica da je dosta ljudima motiv da uđu u tracking, zaradi neke ogroman novac i izađu. Što naravno u realnosti možda nekom i uspe, ali većini ne uspe. Da dođe sad neko da ti ponudi neki novac za MC, tvoj, kako god, kad biste prodali i za koju sumu? Po ovom trenutku ne bi trebalo. Tako je, da. Ali možda da, kada bi imao plan da izađeš, ok. Znači, da. U ovom trenutku ne verujem da. Ne verujem da bi se odlučili na tako. Zato što nema tih para ili zato što nisi spreman još da se penzionišeš? Pa nije ni moguće, jednostavno, ja mislim. Da. Imaš kredite, imaš ono radnike, imaš sve. Sve zajedno. Ceo biznis da prodaš. Ne? Pa mislim, naravno da bih volao čem cifru. Onako je neka stvarno velika. Mislim, bilo koji biznis bih prodao ako ima smisla. Ono, da, nije sad. Izgledat ću novi ako hoću, ali uzet ću cash za onaj prvi. Dakle, da, ne znam koja je cifra bila, vrata rekao, baš ogromna. Ekonomista, to je to. Našao je matematiku. Je li ima još nešto što nismo spomenuli za kamione, box trucks, semi trucks, da mislite da je važno? Je li neko još neki savjet da da ljudima koji jesu u ovom biznisu? Izlazite. Jednostavno, svako ko hoće da uđe u biznis mora da bude spreman da jednostavno je jako, jako težak biznis. Jer sve zavisnosti koliko hoćeš od njega. Ako zaista smatraš da možeš da napraviš nešto i da, da hoćeš da imaš i veliki broj ljudi koji rade za tebe, broj kamiona, šta god, moraš da budeš spreman da jednostavno će biti jako teško. Jednostavno, mislim da u ovom trenutku, generalno, u ovom trenutku možda smatramo da je najveći problem i jednostavno rad sa ljudima konkretno, odnosno organizacija ljudi, komunikacija ljudi. A, to je, eto da kažem, nešto što je iz nekog našeg iskustva jako bitno. Da imaš dobru komunikaciju sa zaposlenima, da ih saslušaš, da jednostavno mišljenje koje oni iznesu vidiš da li je dobro, da ne budeš isključiv, da ne budeš egoista, da jednostavno da smatraš da si ti najpametniji u svakoj odluci. To definitivno nije istina, zato što mi se trudimo da zaposlimo ljude koji su pametni i sposobni od nas za određene pozicije, jer jednostavno vidimo da mogu da rade to bolje od nas. E onda kada su već tu, moraš da se pobrineš da oni tu i ostanu. Da. I mislim da jeste onako tracking pun nekih zabluda, generalno kao čitav. Možda je, ne znam kakvi su drugi biznesi, nemam toliko iskustva, kontra da svaki biznis ima zablude, ali u trackingu ih ima dosta, u smislu i kao šof, kada voziš kao owner operator, okreće se veki nerealno veliki novac, 6, 7, 8.000 nedeljno, što je stvarno veliki novac, a plus ako imaš kompaniju, okreću se veke stotine, hiljade ili milioni, i to ume da te
da nemaš jasnu percepciju i ni o novcu i koliko ti u stvari i koliko i zarađuješ. Jer se okrećeš neki novac, ti opet možeš biti u minusu. I mislim da tu ljudi imaju jako zabludu kada dođu da misle da ok, sešću kamion zarađivat će odmah neke stotine hiljada godišnje. Bez i možda i papira, bez i da znaju ono i engleski kada dođu. Mislim da je moguće, naravno, samo treba je to vremena. Umemo mi da budemo nestrpljivi kada dođemo. Svi smo manje više, ajde takvi. I definitivno, mislim da svaka greška se skupo plati ovdje. Tako da moraš da se potrudiš da ih ne ponavljaš. To je broj jedan. Jer svi smo mi imali plan, i ja sam imao plan kad sam došao toliko i toliko mesečno, pa to pretvoriš u godinu, u dve godine, to je toliko novca. Da. Nije se desilo. Naravno, ono, posle dve nedelje pa u potpisa. Nego, ogromna neka razlika, tako je. A šta je onda tebe, Lazare, ili vas konkretno, šta je to što je najviše uticalo na to da se da budeš realan i realističan, da kada pogledaš ne znam, sumu na računu, shvatiš da osiguranje košta toliko, vozači košta i toliko, zaposleni toliko, gorivo nedeljno toliko. Mislim, kako ste vi zadržali tu trezvenost, da upravo što sam, zbog čega sam htjela da vas dovedem u podcast, znam da postoji predrasude o gazdama kompanija i kako treba da izgleda ono što god, a tipični ste u svakom smislu, a zadržali ste taj neki zdrav princip. Šta je ono što vas je održalo na zemlji? Pa šta znam, mislim da se to stiče nekim vremenom, iskustvom, kako god. Imaš i ti, ja sam imao, mislim, brdo nekih zabluda da to funkcioniše na jedan način. Kad se krenuo da radim, moraš da radiš neke stvari za koje, ono, mislim, nisi ni znao možda da postoji ili da treba da se rade. Možda ti jesi zamislio i radit će ovako, ali u stvari realnost je da moraš drugačije. Tako da opet, kao što smo i malo pre spomenuli, mislim da ta neka vrsta fleksibilnosti, u stvari nismo isključivi u smislu, ok, definitivno možda moja ideja nije bila najbolja i nije to tako kako sam ja zamislio, ok, prihvatit ću kako jeste i radit ću kako treba da se radi da bi ok opstali. Fleksibilnost, što veće ego, što manje, otprilike. Koliko kamiona planirate do kraja sljedeće godine? Pa ne znam, kao što je Lazar rekao, ne znam, što se tiče da Sema je tu smo negdje blizu 20. Pa sigurno mislim da ove godine bi trebalo, da li će to biti kroz kupovinu, da li će to biti kroz neki drugi vrste dijelova, sigurno još nekih možda 15 da ubacimo. Do kraja godine. Do kraja sljedeće godine. Da. A sljedeće? Izvini, molim te. Ja sam sve će prebacio na 25. Ja gledam što ovi rade. izvini. Pa iskreno do kraja ove godine... Ne, do kraja sljedeće, da. Do kraja za godinu dana, da. Pa koji 25, ti je neki cilj? Aha, da. Pa to, da. Aha, 25, okay. Ajde da kažem možda još 15, možda nekih semaja. Što se tiče iskreno boks kamiona, vidjet ćemo kako će sve da ide. Mislim da nećemo ulagati tu ništa dodatno. Jednostavno hoćemo da održimo ovo što imamo i da napravimo što bolji sistem. Tako je. Super. Ne bi ništa dodao. Pa da, mislim, smatrao bih ako dodamo tih, kao što je Maja rekao, 15. semaja, smatrao bih da je to uspjeh sljedeće godine. Bokseve više bi se trebalo fokusirati da ovo što imamo, kako da kvalitetnije radimo, u smislu kako da i šoferi budu zadovoljni, ali opet neke stvari su van naše kontrole, naravno, mislim na market. Ali imamo solidan broj box trakova, tako da ima tu dosta prostora za napredak. Super. Neću mnogo da dužim. Mislim da smo sve dovoljno dobro izanalizirali. Hvala vam na vremenu, hvala što ste bili iskreni. Hvala što ste podelili priču uopšte sa ljudima koji ovo prate i koji gledaju i što ste pristali na ovaj razgovor, iako ste bili skeptični možda na početku. Meni je prosto drago što imamo dva momka iz Srbije i uopšte sa Balkana i koji su pokazali i da prijateljstvo može da funkcioniše u biznisu i da ste u momentima kada se mnogim ljudima dešavaju teške i loše stvari našli prosto patent i neki način održiv u ovom poslu i da možete čak i da napredujete u ovim vremenima. Hvala vam. Hvala tebi. Da, hvala.
Na samom kraju i ove epizode želim da vam zahvalim ako ste bili sa nama. Ako vam se cijela ova priča sa Lazarom i Mlađom svidela, voljela bih da ostavite i neki komentar i uopšte vaš utisak. Ako postoji sugestija ili neka osoba odavde iz Amerike, pre svega iz Čikaga, koju biste voljeli da vidite u podcastu i koja ima zanimljivu priču da ispričam, molim vas da to podelite sa mnom. Isto tako, ako niste zapratili, molim vas da to učinite, odnosno da kliknete na subscribe i da zapratite moj YouTube kanal i zbog algoritma i naravno zato što bi mi mnogo značilo kao potvrda svega ovoga što do sada radim. Vidimo se uskoro.